Zdravo ljudi, dobrodošli u novu epizodu Halogenit podcasta, prvog fotografskog podcasta u našem regionu. Ukoliko vam ovo nije prva epizoda podcasta koju gledate, već ste odgledali par epizoda, pozvao bih vas sve da se subscribeujete na naš kanal, jer nam to dosta pomaže da rastemo i daje nam vetar u leđa za sve naredne epizode. Moje ime je Andrej Mihajlović, a moji današnji gosti su svima nama dobro poznati wedding fotografi Danilo i Sharon. Oni su bračni par koji fotografiše luksuzna venčanja širom sveta, a kada vidite njihove fotografije, odmah ćete znati da su baš njihove. Sve njihove fotografije izgledaju kao da su fotografije iz nekih modnih časopisa, imaju tu modnu estetiku. Kako oni kažu, oni rade real wedding editoriale gde pristupaju dokumentarno samom venčanju, ali u tom svom stilu. Oni teže tome da kada neko njihove fotografije, da kažemo, pogleda recimo za 50 godina, on prepozna trenutak i period u vremenu, znači kada je ta fotografija nastala, ali da je ona dalje onako, da kažem, estetikom aktuelna. U razgovoru smo prošli i period kad su radili u Srbiji, gde smo videli sa kakvim su se oni to izazovima sve sretali, ali kako su to iskoristili da se otisnu u svet i da počnu da fotografišu od Pariza do Južne Afrike, pa sve čak i do Hong Konga. Tako da, uživajte. Danilo, Sharon, hvala vam što ste došli u podcast. Hvala vam što ste došli iz Sombora, što ste izdvojili vreme u sred sezone da dođete da snimimo ovu epizodu. Dobro mi došli. Hvala te našli. Hvala te na pozivu. Volio bih za početak da mi se oboje onako pojedinačno predstavite u par kratkih rečenica. Evo, Sharon, da mi prednost. Ja sam Katarina Sharon, to mi je pravo ime i kako da se predstavim sama, čoveče, ne znam da se predstavim sama. Ne znam što toliko smo zajedno da ne znam. Pa će se predstaviti jedan od drugog. Ja sam zajedno sa Danilom deo Danilo i Sharon studija, fotograf sam, Danilova supruga, imamo dvoje dece i eto, slikamo venčanja već jako dugo godina. To je to. Danilo? Sve isto, samo stavi kontra. Sve isto. Copy paste. Znaš kako, mi živimo život... onako, vodimo zajednički brend, muž i žena smo, bukvalno, jako je teško da se predstavimo pojedinačno, mislim da je to stvarno... Baš nisi iznenadio, niko nas nikad nije pitao kada se predstavimo. Baš, teško pitanje za početak. Znači kao, živimo brendin svoj. istina, stvarno. Zajedno ste od 14. godine, ako sam dobro ukupčao tu informaciju, i da li ste se upoznali na Krstarici kad si ti bio u Londonu? Tako je. Jel tako? Kako je došlo uopšte do toga i jel ste se znali pre ono kao iz grada? Ili jel ste se baš upoznali na Krstarici? Što ti da kažeš? Ajde, ja ću. Upoznali smo se kad smo imali 7 godina. Aha, znači znate se i pre toga. Da, Danilova mama je držala školu engleskog jezika i kompjutera. Mene mama upisala u tu školicu i onda smo tu išli zajedno. Danilo je tad bio još zaljubljen u mene, ali nisam se dala. Znači ispunio si ono, dečiji san. Samo upornost. Ali zanimljiva stvar je da smo živjeli u istom gradu koji nema toliko puno stanovnika i da se poslije toga nismo vidjeli skoro 7 godina. I onda smo zapravo se na prve pomoći vidjeli. Išli smo oboje na obuku iz prve pomoći u osnovnoj školi i tamo smo se ponovo sreli. I to leto smo počeli da se dopisujemo dok je Danilo bio u Londonu. Random, totalno smo naleteli jedno na drugo. Imali smo dva jako smiješna nickname-a. On je bio Tribal So 92, ja Tina Queen 93. Na kom tačnom forumu, na kom tredu ste se kuckali? Sombor. Aha, to ste. Meni je izašla poruka od njega i njemu je to Tina So 93. To So zvučalo da ćemo se možda znati. I tako smo počeli da se dopisujemo mjesec dana i poslije tih mjesec dana on je došao iz Londona i od tad smo bukvalno non stop zajedno. Ja, da, koliko to već godina? 15 godina. Više, evo, ove godine više od pola života. Više od pola života, prešli ste sad tu granicu. Tako da teško da ti kažemo o sebi, više sad moramo raditi životom. Da, odrasli ste zajedno, stasali ste zajedno. 51% smo mi. 51%. Kad je tu fotografija uplivala u vaše živote? Fotografiju,
ja sam prvi počeo sa bavim fotografijom neposredno pre nego što ćemo se upoznati tu na, na Krstarici. Aha, znači već od osnovne škole. Pa da, imao sam, bio sam odličan učenik i trebalo da dobijem Vukovu diplomu. Ja nisam iskreno nikad nešto pretjerano bio zainteresovan za tajnika takmičenja i vidim tamo na listi onaj takmičenja kao ajde izaberi nešto, bilo šta, kaže mi razredna, kao samo da, da dobiješ tu kao diplomu, neko prvo mesto ti treba i to je to. I ja vidim fototehnika i sad tata moja slikar, to je super kombinacija, sad ću mi da, znaš, pokazat će meni sigurno je on imao predmet fotografija, fototehnika, nešto, pomoći će mi tu da ja dobijem lako diplomu, da ne moram da idem sad da učim, ne znam, fiziku, znaš. Pometni izbor, tako ovaj izbor. Međutim, ovaj, tata bio pametan, bio mudar i kad me je odveo na, na ovaj, to kao da, da napravimo te fotografije za takmičenje, u stvari umjesto da, me, da mi on napravi, on je stvarno hteo da me nauči, da mi pomogne. Onda mi neka osnovna pravila, simetrije, zlatnog preseka, generalno nešto, znaš, to je sve bilo slikano na automatskom režimu, na nekom ono... Antikompoziciju objasnijem. Ali kompozicijono je to onako solidno izgledalo i interesantno. I ja to osvojim prvo mesto i posle toga odem i sam napravim fotografije za okružno takmičenje i tu dobijem opet prvo mesto. I to me je baš onako iznenadilo kao... Znaš, dobiješ sad kao klinac koji je potpuno izgubljen, ne zna ništa o sebi, ne zna ništa o svojim talentima ili bilo čemu, odjednom sad ti dobiješ neku potvrdu da si možda za nešto talentovan, da ti možda nešto ide. A to je opet bilo interesantno jer je moja mama profesor informatike, ćale je slikar i sad to je bilo kao ono, još, još meni sad to sine u glavi kao pa to je spojio. Savršena kombinacija kao znaš, tehnologija i, i umjetnost. Ko oborojitelja će biti srećna. Pa da, pa da, pa da, da. Ove, da, da, o tome ćemo poslije tamo poslati. Nijedno nije bilo srećno. Sam izabrao fotografiju. A Sharon se interesovala opet za fotografiju s druge strane, mobilnim telefonom se stalno, stalno je fotografisala, pravila isto tako fotografija, ali mislim da ti to nisi doživjela, ali tako uopšte kao pa nisam doživljavala nešto... kao, da, kao da se bavim fotografijom, ali bukvalno ono, telefon je imao, ne znam, 2 megapiksela kameru, ja sam i tada stalno slikala. Ja sam bukvalno pravila fotoshootinge za mene i drugarice najbolje u osnovnoj školi, išli smo po gradu, prebacivali to u crno-belo, ovaj, tada se pojavile te opcije na mobilnom telefonu i zapravo smo, sad sam se sjetila nečega o čemu nikad nismo pričali na podcastu, da tada na Krstarici smo se mi predstavili jedno, jedno drugome i nismo znali koje, kao da, da zapravo ono, kažemo sa jedno ime da se skontamo, nego smo poslali jedno drugome naše sajtove. Tako je. Tada je, imali ste sa 14, imali smo na sajt. Bio Pixo, ako se sjećaš. Koji? Ono, Pixo, Pizzo. Ne sjećam se njega. Ja sam svoj prvi napravio pa sa 15-16 godina na Vixu. Aha. To mi je bilo. Nije ovo bio sajt kao fotografski ovo sajt. Ovo je bilo kao Facebook profil, ali u vidu sajta. Nešto, neki čudan neki koncept. Koji da, je neki portfolio sajt, nešto. Tako, kao Vix, oni sajtovi sad, što su se pravili onako intuitivno, lagano. Dobro, si ono, e, tako si ovdje pravio neki taj svoj sajt, imao si stranice na koje si mogao da uđeš, ali bukvalno bilo lično brendiranje. Aha. Sa tih 14 godina. Onda smo mi poslali jedno drugom sajtovi kao, jo, pa to si ti, kao, mi se znamo ceo život, da, ovaj, zapravo. Ovaj, i ja sam slikala za te sajtove i sebe i drugarice i nekako sam ušla u fotografiju bez da sam uopšte razmišljala o tome i onda kad sam upoznala Danila i kad se vratio on u Sombor, onda smo samo krenuli da... Da fotkamo. To je znao fotka da. Mene. Da, tako je. Ubrnuli smo malo ovaj, onda... Pa da, ali smo opet i na tim fotkanjima, iako sam ja nju fotografisao, zajedno nekako smo kreirali taj sadržaj, znači, osmišljali smo, gledali smo editorijale neke. Da, nije to samo ufotkati, treba smisliti, treba osmisliti koncept. Pa da, ali nama je to bila igra. Mislim, nismo se mi tu za nešto previše oko toga, ne znam kako da... Mislim, naravno da ti kad si klinac sve što radiš, ti deluje kao da je to najveća i najvažnija stvar na svetu. Ali s druge strane, stvarno smo se samo igrali sa tim. To nam je ono bilo, provodili smo tako vreme, nije tad bio Facebook, nije bio Instagram, nismo imao neograničen internet, mobilom, šta da radiš, moraš nešto da nađeš, nečim da se zabaviš kao klinac. Nama je ta fotografija bila onako baš super sadržaj za naš život i za način, kao način da mi provedemo ono, lepo vreme zajedno. Kao eto, 14-godišnjaci. Koji su bili prvi aparati? Prvo sam ja počeo s nekim Canon A400, ja mislim da se tako zvao. A400, to je neki digitalni. 3,2 megapiksela ekran, ono treba ti ozbiljno. To kao neki oni što kažu, idiot onaj mali kao. Da, ono što izlazi, što klikneš pa ti izađe ovaj objektiv. S tim, ali imao makro mod. I meni je to bilo, pazi, makro mod, pa to tiče se igračke. Pa ludilo. To je baš bilo interesantno. Onda posle toga smo uzeli Canon, sjećam se, neki prijatelji su došli kod nas kući i doneli fotoaparat. Ja kao, wow, gledaj, ovo meni izgleda kao ovaj profesionalni fotoaparat. To je bio S5, tako se zvao Canon isto.
Pojma ne. Vidi, pazi, prvo sumer neki aparat, aha, isto mu iskače objektiv, ali je crn i ima ono grip onako malo lepši i sad to izgleda kao DSLR, ali nema veze sa DSLR-om, razumiješ. Ali je taj aparat imao u sebi ludilo neke filtere, efekte. Efekte, da ti možeš da tipa selektuješ, da ti radi samo tipa da, on, da je sve crno-belo samo plavu boju izdvaja. Ili samo crveno, aha, ili ne znam šta. Pogasi i onda kanali, mi da. To bilo prezanimljivo. Mi to, pa to celo fotkanje jedno uradimo, ona obuče plavu haljinu, a sve je crno-belo. Ne znamo mi Photoshop, ne znamo kako da izolujemo ništa, ali tu nam je opet bilo, znaš, nekako razviješ kreativnost kroz to istraživanje, probavanje tog fotoaparata, pa smo pravili studio u podrumu, pa ono, neki studio smo sklepali, stavili reflektor, ali kao opet ja gledam sa slikanja, pa vidim softbox. Ja mislim, ne da nemamo pare, ja kupimo softbox, nemamo 200 dinara, lepo razliješ klinci, ono. I onda mi, ali ja skapiram kao koncept softboxa, kao uzmemo kutiju, doslovno oblepim unutra alufolijom, uperimo reflektor u nju i kao evo ga softbox i pravimo s tim slikanje, znaš. Tako da... Imamo slike i dalje da, svih imamo. Tih skalamerija što smo pravili, od kišobran smo koristili, beli... Jel imate se... to sve? Da, da, znate da. Gdje mi na hardu? Pa mislim da možemo da rađemo. Iskopaćete, mislim da možemo da rađemo. Imamo, isto kišobran smo koristili, beli, bukvalno kišobran za kišu. Pa kao mat, ono, mlečni. Da, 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 da. Pa u njega uperimo. Htjela prođe svetlost kroz to uopšte. E, a kupovali smo one bliceve, znaš, pošto isto nismo imali keš, onda kupimo blic, tipa 4000 dinara, ja mislim da je bio, dok se dobro sećam, onaj što samo ga zavrneš u silično grlo. I nema nikakvog odušavanja na njemu, on radi kao slave, znaš, ono, da bilo šta. I onda opalim ono sa foto, a na fotoaparatu, isto smo imali pop-up blic, i onda na njega stavim malu foliju u gore. Da, to sam ja radio. Da ti ne uništi fotku, ali da okine ove drugi. I onda samo eksponiram pro onom svetu, razumeš? Nema, to je to. Koliko je stvari dobro to kad nemaš mnogo toga, moraš da budeš kreativan. Sad dobiješ sve odjednom i svu opremu. Jeste. Neće te zaintrigirati da ti tu nabuđiš nešto, da napraviš, da... Nikad to nismo promenili kod sebe. To je, mislim da, tada smo naučili da tako radimo i mi sad radimo, kad, evo, Sheldon ima, ja imam jedan fotoaparat, jedan objektiv, jedan blic. I to je to. To je sve što čim radimo. Jer smo shvatili da to je to, tu se ono iscediš do kraja. Tu nema, i nema onda gubljenja vremena na te mini odluke, hoću li sad zavrnuti ovaj, hoću li ovo, hoću li, ne. Znaš, ti ideš, samo da radiš to, u tom trenutku šta izvučiš najbolje, to je to. Čekaj, jedan objektiv samo nosite? Samo jedan. Da pogađam koje? Pa pogodi, znaš koji je. 28-72-0, šta drugo da bude ako nosite, ako ste kao toliko hrabri da ponesete i jedan objekt na svadbu. I oboje to navrnete i samo to su R5-ice. Pa R6. R6, zbog fajla, da ne bude prevelik ili... Ma, ne znam, uzeli smo. Ne, nego mi smo imali, mislim, doći ćemo do toga, ali pre toga 6D, koji smo kupili kada smo odlučili da ćemo se bavimo profesionalno fotografijom, da prelazimo da radimo venčanja i onda smo kupili ta dva aparata. Mi smo ta dva aparata imali do pre 3 godine. Stvarno. Znači sve ste izgradili sa 6D. Ali smo radili on sa jednim objektivom na tom aparatu, on je slikao sa 50-kom Sigminom Art 1.4, a ja sa 35-icom. Pa onda se nekad zamenimo. To je to bilo. Mi smo išli ništa više. Ne, ne. Do 2020. smo samo s tim slikali. Samo ta dva aparata. I svako jedan objektiv i jedan aparat, idemo s tim i pravimo fotke. I onda smo, kao daj da kupimo to mirrorless, se pojavilo, svi prelaze na mirrorless. Mi, pritom, ja, znači tehnologija, ja kad moram nešto da promenim, meni nije dobro. I ja kao, ma nema šanse, meni Danilo kupio R6, pošto je bio ono kao i sada ne ulažemo neke velike pare ako nismo ni sigurni da li će nam se dopasti ili ne. I on je krenuo da fotka, njemu se odmah svidjelo, ja sam bila u fazonu, ma nema šanse, 6D je meni najbolji aparat na svetu. I onda je kupio i 2870. A prvo smo počeli s onim adapterima, ali to je, ne znam. I onda baš smo se oduševili na kraju s tim aparatom, tim objektivom i ove smo samo penzionisali, dalje nam stoje kući, nikad ne nosimo te Sigme, ništa, znači samo nosimo ovaj aparat i... Jel na 6D je bila samo centralna fokusna tačka... Ja dalje slikam tako. Ma da. Na mirrorlessu. Na mirrorlessu. Ma ne, ma mi smo ti ono, ne možda veruješ koliko nas to... Ne, ja upalim, zato što ja razumijem kad neko slika, mislim sada ja pričam nešto, verovatno wedding fotografi, većina slika sa autofokusom i to, ali meni ne odgovara za moj način slikanja. Razumijem kad si u studiju i kad sad želiš da ti 100% bude subjekat kog fotografišeš, u fokusu i to, ali ja stalno hoću nešto drugo da je u fokusu i ne mogu uopšte taj aparat kad bih ja mogla mozgom da ga
usmerim u to što ja želim da bude u fokusu, da, ali ovako se, bukvalno se posvađam s njim. Imaš i to. Na Era Trojici. Dobro. Pratiti, Era Trojka... Prati oko. Prati oko. Gde pogledaš što fokusira. Možda da, možda tako. Nisam probao da kažem koliko da. Kao pouzdano dobro radi, ali kao... Mi ti koristimo R6 kao što smo koristili 6D. Da. Ja ne mogu, meni je najveće otkrovljenje na mirrorlessu. Stavim da mi trekuje oko, stavim na servo fokus, da je uvek u fokusu. 85-1-2. To koristimo na primjer za žurku ili negde da. Upalimo, kad je u toku dana situacija da nam to treba, ali nema šanse. Bože. Mislim, baš ono, najmanje fotografije od svih fotografa s kojima ćeš vratno da pričati. Mislim, u smislu, ne kao da, ne zato što, nego jednostavno, no, apsolutno se ne interesuje to. Mi niti se družimo s fotografima, niti se interesuje to sad to, jel, ovaj bolji, jel, onaj bolji. Ja tu nešto par puta... Ja se sjećam kad smo pravili radionicu pre, ne znam, 7 godina u Mokrin House-u i mi sad predajemo. Znači, ja mislim da su svi fotografi koji su došli da uče od nas imali bolje aparate, opremu, sve. Nas dvoje, kao, ma ne, to... Mi smo se tu oduševili, mi kao gledamo, jo, da, mi nismo ni znali, jo, vidi koliko imaš brzo karticu, kao, toliko može da ti snimi fotografija. Ovo je on uzeo, da, pokazuje Rafal nešto tamo, gledaj koliko... Naravno, možda to je bolje, u stvari, niste se nikad opterećivali toliko tehnikalijom, nego ste se fokusirali na ono što radite. Možda da, i ostaje to, stvari, tako. I ostaje tako. Ne bih to ni menjao nikad, iskreno. Zato što znam da je ovo rezultat ovaj koji smo dobili sada, je to rezultat toga. Zato što mi na tom, opet ne znam, doći ćemo do toga, da ne skrećem s teme, ali mislim da je jako važna stvar. Venčanja su socijalni događaj i klijent je neko kome ti moraš posvetiti 100% pažnje. I da bi mu posvetio 100% pažnje, nemaš ti tamo da po svojoj torbi preturaš, tražiš objektiv i ne znaš šta. Ti treba, moraš da imaš eye contact s tom osobom, da ti aparat, stvar koju ti vadiš i slikaš bez ono trunke razmišljenja, da ti možeš, da si ti ono, 100% samouveren, da znaš šta imaš, da znaš, ono, bez gledanja. Pa da ga namestiš bez gledanja, da uslikaš koja god je situacija, je. A situacija se toku dana menja, ti postaješ, ti si od portret fotografa do food fotografa, party fotografa, udarača mikrofona. Udarača bukvalno, ja mislim da je, iskreno mislim, da je fotograf venčanja najkompletniji fotograf, jer ti imaš sve situacije u toku dana, naravno ako ti želiš da se investiraš, da zaista budeš dobar u svemu tome, da ti menjaš ono svoje zanimanje kao fotograf u toku dana nekoliko puta. Znači napred, nazad i mora sve da se isprati. Da. Ali u sve to moraš da imaš taj client service, client relationship savršen i sad kako da to radiš, a da imaš tamo da se mlatiš sa ne znam nekom. Mislim, možda može, ja bar nemam kapacitet za to da sad tamo menjam 10 objektiva i da sam 100% posvećen klijentu i da on ne vidi mene kao fotografa, nego kao neko ko je tu njemu, kako, ne znam kako ti da obiš. Tako je. Tako je. Kada je došlo prvo venčanje? Da dođem, da krenemo ajde od nekog ono početka venčanja. Kada je došlo prvo venčanje? Pa, prvo venčanje došlo još kad smo bili u srednjoj školi. Mi smo... Još tad? Da. Mi smo fotografisali, kako je Danilo fotografisao mene, mi smo krenuli to da objavljamo na Face, naši su drugari to videli i pitali da mi fotografišemo njih, onda smo počeli da fotkamo malo i druge ljude, to je sve vrijeme Danilo fotografisao, ja sam bila samo tu u ulozi podrške i neke, kao neko koji je sa njim radio na svemu, osim na samom fotografisanju. I onda smo ubacili jednu šminkerku koja je nama radila šminku za ta fotografisanja tih naših drugara i ljudi iz Sombora. I ona nas je pitala da li bismo fotografisali jedno venčanje u Prigrevici, to je selo pored Sombora. Kao samo da odemo da odfotkamo kod matičara te mladence i da onda mi... Ajde im uradimo par portreta. Da im uradimo par portreta, tako je. Mi smo otišli i uradili to... I uradili smo 2-3, je bilo onako baš lepe fotografije koje su se nama svidjele. I mi sutradan napravimo flyer da mi fotkamo venčanja. Odmah, znači ono dizajn u Photoshopu. A svidjelo vam se, bilo vam je... Pa kao bili smo, možda se zaradi. Da. Oboje ste otišli. Kao super smo zaradili za tih sat i po vremena što smo radili, kao daj da probamo da radimo to. I moja tetka imala kafić u Somboru, verovatno tad najpopularniji kafić i mi nju pitamo da li možemo mi to na stolove da stavimo taj kafić, mi stavimo na stolove i nama se jave prvi mladenci. Troje klijenata smo zakazali, ali su nam se javili prvi mladenci gdje smo slikali, stvarno to je zvanično kao prvo venčanje koje smo fotografisali u Apatinu, isto mjesto pored Sombora. Tad smo još uvijek bili u srednjoj školi.
Koje srednje? Drugi, treći, četvrti? Treći. Treći ili četvrti, ne znam. Mislim da ti bio četvrti, četvrti, ja treći. Da, tako je. Aha, godinu dana je razlika. Tako je. Ali to je bilo sistem isto, jako interesantno. Zakazali smo prvo venčanje, ta venčanja na foru. Imamo tipa tri slike venčanja, imamo druge fotke koje smo radili, mi smo njima pokazali kao naš portfolio. Bili smo u fazonu, majke mi, slike ćemo da bude dobro. Znači, velite, 100% da bude top. Ono. I to smo, i ne samo fotkanje, nego i video bukirali tu. Pri tom video smo imali... Odmah tad i video ponudili. Sve odmah smo ubacili i idemo, ono, naučit ćemo do tada, pa to ide za, ne znam, kad će to da bude to venčanje. Recimo da smo to zakazali u... Ne znam, martu. Martu, imali, naravno smo imali neko znanje, mi sad to uzeli pa zakazali, ne znam, ali smo skopirali, ok, možemo mi da se pripremimo do tada, to ovaj, bude kako treba. Imali smo mi gomilu nekih drugih slikanja što smo radili. Tad smo slikali za modu agenciju, ali tako? Jesam počela paralelno. Dosta smo radili onda i tu, ja sam snimio neki spot. Tako da, ono, razumeli smo kako se... Imali smo reputaciju u Somboru, već neku izgrađenu kao fotografa i to je isto zanimljiva priča šta je dodalo toj reputacije. Tad je bila Eurovizija i Marko Konj je bio... na Eurosongu predstavljao Srbiju i ja sam skontala tada na Facebooku, ti kome god da pošliješ poruku i ako je poznata osoba, stvarno ta osoba dobija tu poruku i može da je vidi. Ja krenem da pišem, ja ne znam da sam ono 50-100 ljudi kontaktirala da bismo ih mi, talentovani ljudi iz Sombora, zvali besplatno fotografisali, da mi njima činimo uslugu. Kao general, ne samo wedding, nego kao general. Ne, ovako poznate osobe, da im radimo portrete. I Marko Kon se čovjek javi kao, pa doći ja do Sombora skoknući da me fotkati, nije problem. I on, stvarno legenda, je došao u Sombor, mi smo ga slikali u gimnaziji, još smo pitali direktora da nam omogući da fotkamo u gimnaziji u jednoj učionici što nam se dopalo. I kad smo objavili te fotografije, ljudima je sad to bilo u Somboru kao, wow, oni su slikali zvezdu. To je u somborskim novinama izašlo da smo mi fotografisali. I onda stvarno smo, znali su ljudi za nas. Nije kao da smo jednom krenuli da slikamo venčanja. Da li mislim čak bio i naslov u somborskim novinama, tipa somborski fotografi dovode zvezde. Su nešto je bilo ono senzacionalno, razumeš? I to je bilo ono... Tako da smo mi od početka tako ono, kao klinci već je nekako među ljudima istakli kao oni su fotografi, oni nešto radi dobro. Znači. Sad to, a opet kažem, ako pogledaš malo nazad ta venčanja, pogotovo u to vreme, a dobre, niko ništa nije znao. Mislim, to je bilo ono, zanatski se slikalo i nisi ti tu mogao nešto mnogo da promašiš i da je malo bolje od onoga bolje, razumeš? Tako da su, mislim, su onda ljudi imali poverenje i videli su, ok, sada mi nismo nikad držali fotoaparat u rukama, pa ne znamo ništa o fotografiji, pa sad mi ćemo njima da slikamo venčanje, nego su oni videli ipak neke naše radove i da smo mi kao fotografi stvarno ok, samo nismo nikad slikali venčanje, nemamo iskustva s tim. Tako da su nas onda... Da, nije bilo na priču, ali nije baš bilo toliko na priču, imali ste neku... Pa da, neku pozadinu da. Smo imali, ali je bilo na obećanje. Da. Prvo, da. Prvi klijenti su najvažniji, treba neko da vam ukaže to poverenje inicijalno. Je li fashion look došao tu odmah ili je to došlo vremenom? Odmah, pa na prvom venčanju. Na prvom. Pošto smo mi fotografisali u Beogradu u jednom modnoj agenciji, dok smo bili u srednjoj školi, test fotografije za modele, tu smo nekako baš dosta iskustva stekli i onda smo, venčanje smo fotografisali jedan dan, a sutradan smo posebno išli na session da slikamo mladince. I ta mlada je prelepa devojka bila i tu smo imali stvarno sreću da smo naišli na mladince koji izgledaju kao modeli. I imala je jako lepu venčanicu i stavila je nešto kao neki nakit indijski koji je bilo jako čudno da se vidi u Srbiji uopšte tako nešto. I stvarno su te fotografije kad smo objavili na Facebooku izazvale veliku pažnju ljudi. I tu smo... Meni su te fotke i dan danas super. Je, prelepe su, stvarno. Stvarno, ono, prvi put smo u životu slikali, ali valjda zato što nismo došli iz wedding sveta, nego totalno smo s nekim svežim okom to videli, zabeležili, ušte nismo imali neku predideju o tome kako to treba da izgleda. I mislim da zbog toga... I mi smo venčanja odslikali, ono, kao, slikali smo ga i te slike smo prebacili na CD i dali im, a session smo obradili u Photoshopu, stvarno je bilo onako posvećeno s tim fotografijama maksimalno. Jeste skontali odmah kao to je to, ovo je nešto drugačije, nešto ono sveže, odmah. Novo i kao idemo sa tim, nastavljamo. Odmah. Mi toliko nismo znali ništa o wedding svetu, na svetskom nivou smo mislili, smo izmislili toplu vodu u tom trenutku. Aha. Znači to je nama bilo ono, vidi... Mi smo najbolji fotografi venčanja. To je bilo naše mišljenje prve dve godine, ja mislim. Ili... Dok nismo ono, otkrili internet. Šta sve postoji, šta rade ljudi. Pa da, onda smo otkrili da je to stvarno jedna razvijena, dosta u tom trenutku već razvijena, lepo razvijena industrija u Americi. U Evropi je tek počinjala, se razvijala, ali krenulo, ja mislim da to počelo iz Amerike u stvari.
taj, ja, baš ono pravi, dođe, pravi taj povoj, ovaj, te wedding, nove wedding fotografije. Tako da smo videli, ok, super, ovo može da se radi. I onda smo opet i tu dobili dosta inspiracije, počeli, nastavili smo mi da bukiramo venčanja, jer smo videli da nam je to nešto što je stvarno interesantno. Kažem, dopalo nam se to što smo imali direktan feedback. Ovde u modelu agenciji imaš, ti radiš praktično za vlasnike modelu agencije, a tebi je model tu. Pa ti sad pokazuješ fotografiju, ja ne znam kome da pokažem fotografiju, kome to treba da se svidi, jel modelu, jel ovom, jel ono, znaš, totalno je bilo nekako čudno i uvijek je bio taj neki osjećaj neispunjenosti svim tim, znaš, celim tim poslom. A ovo je ono, pokažeš direktno klijentu fotku, vidite wow, kako izgledate, oni su ono, jo, ovo je predivno, ili kažu, hej, možda malo mi se haljina ovde pomerila, nešto, ajde da promenimo. Jasno okay, ti je super, vrlo tačno šta treba da uradiš i da to stvarno bude ono 100% proizvod kojim ti imaš direktan feedback klijenta, to je to. Ili nije to to. Znaš. Znači, to vam je prijelo da imate baš, direktan feedback. To nam je jako prijelo i prijelo nam je to što nekako si među srećni. Znaš, nekako iz te perspektive nam je to bilo, čoče, ti si stalno među ljudima koji slave i uživaju, nasmijeni su. Znaš, ono lepo im je, kao samo se ti pridružuješ toj, toj priči. Na, nekako, kao klincima, ja, nekako nam je jako to delovalo privlačno, to celo okruženje da ti ono, da jednostavno samo gledaš, pratiš kako ljudi uživaju i praviš im nešto lepo za njih. Da, okruženi ste, stalno ste okruženi i lepom energijom i emocijama, yes, i svim. Jel to onda, da kažem, ima uticaj i na život sam, znaš, ono, ako si okružen negativnim stvarima, ja bit ćeš negativan, a opet obrnuto. Mislim da jako, jako velik uticaj ima, možda nismo ni svesni toga. Razmišljali nekad na tu temu? Pa sad kad si to rekao, kao totalno mi je jasno da je to tako, ali... Pa je, vidi, prišli smo više puta mi o tome i više puta smo mi u ovom procesu, sad dugo sad ovo sve traje, razmišljali o tome da neke druge biznise pokrenemo i ne znam šta. Mogu da ti kažem da mislim da nikad ne bismo mogli da radimo posao u kom uzimamo nekome novac zbog toga što, a taj nam daje novac iz muke. Aha. Meni je to, ja imam osjećaj, nekako verujem u energiju oboje i nekako imam osjećaj da ovo daju ti novac iz radosti, iz sreće i žele. Ono, ono to je više koji preliva. To je novac koji preliva. Znaš, da, oni imaju, vidi, da se razumemo, venčanje, svaki vid venčanja je luksus. Znači svaki, čak i onaj pod šatorom, to je luksus. Jer besplatno je da odeš kod matičara i potpišeš da se venčate. Znači, to, ovo svadba je luksus, venčanje, nisam se dobro izrazio, venčanje je u stvari besplatno i to je nešto što može da se uradi. Svaki vid svadbe je luksus. Kakva god bila. Pa vidi, jeste pa jeste. Sad samo pitanje koji nivo luksusa će ko sebi da priušti. Ali sama činjenica da neko pravi svadbu, da zove fotografa da želi da napravi nešto tako, neko veselje, okupi ljude. Lepi je povod samog starta. Lepi je povod i novac dolazi iz neke lepe energije. Mi smo to videli stvarno, ja sad mi neko kaže, ja ajde da prodaješ, ne znam, a ne znam, nešto. Znaš, jako puno vidim biznisa onog gde ljudi uzimaju lovu ljudima koji su u tom trenutku u teškoj muci. Ja ne bih želao da takve ljude sreće non stop. Da, dobro, ne bi što mogo da... Život vodite tako. Nije nam to, ne uklapa nam se u našu, ono, neku... Našu energiju. Našu, ne, vašu energiju. Kako je počelo sve sa vendingom, da kažem, ajde, pretpostavljam najviše u Beogradu? Vi ste prvih koliko radili u Beogradu dok niste krenuli ekspanziju na da kažem, dijasporu preko? Par godina, sigurno. 5-6 godina, sigurno. 5-6 godina ste radili. Pa ja mislim da smo onako ozbiljno krenuli da radimo preko, mislim da je bila 2018. Da smo počeli stvarno, sada da kažem, redovno. Putujemo. Do tad smo ono imali po neko venčanje nam je naletalo, ali nismo mi ni tad, ja mislim, bili smo mi fokusirani na to da slikamo preko, ali, boga mi, mislim da smo mi uticali i na venčanja ta u Srbiji koja su se dešavala, jer smo opet kreirali nekako sadržaj i fotografije i inspirisali smo te mlade da i one naprave neki istup, da i one nešto drugačije urade i sa tim fotografisanjem sessiona i sa, ne znam, time kako, gde će se spremati. Znaš, dosta smo ih tu savjetovali, ajde da napravimo da bude spremanje, ne znam, u hotelskoj sobi, a ne kod vas kući, jer će to napraviti, bit će ono lepše na fotografijama, nema haosa, nema ono. Tako da, dosta smo mogli da imamo uticaj na to kako ćemo mi, šta će biti na našim fotografijama. Znaš, kroz to sve, jer su ti ljudi želeli i oni su želeli nešto lepo da naprave. Znaš, to je pogotovo mladama, taj dan je nešto najvažnije možda u životu i onda žele da se posvete tome, žele da nešto kreiraju što će biti posebno za njih. Znači, ne razili ste i ovde, kažem, neko razumevanje i na saradljivost i samih mladenaca. I baš smo uživali. Mislim, iskreno... Od samog starta. Ja da. Mislim da toliko sam oduševljena kada gledam unazad ljudima koji su imali toliko poverenja u nas. Mm-hmm. Stvarno, od samog početka, jer smo mi radili nešto malo, stvarno jeste drugačije. I sad kad ti nekom prvi put tako nešto predstaviš, uglavnom ljudi imaju gard od nečeg novog kao ja od aparata koji mirrorless.
A mi smo stvarno imali ono odrešene ruke svaki put, sve što smo davali kao ideje se uvažavalo i mislim da je u stvari i super stvar smo imali smelosti da tako nešto pitamo i da predložimo tim ljudima koji su, zahvaljujući njima smo imali sjajan portfolio. Da, vi ste poprilično izašli iz okvira nekog ajde fotografisanja venčanja u Srbiji, kako se to možda radi zadnjih 15, 20, 30 i da. Više godina unazad. Da. Koliko je to bilo teško? Pa nije bilo teško zato što smo mi smo imali najbolje stvar s venčanjima, što ti ne moraš da fotografišeš 200 venčanja godišnje. Mislim, u idealnim uslovima to je 25 venčanja godišnje. Koliko venčanja u Srbiji ima? Ja ne znam, malo, par hiljada godišnje, sigurno. Znači, to je ono neki promil ljudi koji ti treba kojima ti treba da se dopadneš i da oni žele da rade sa tobom. Tako da nije nikada bio toliki problem naći klijenta. Mi nikoga tu morali da ubeđujemo, nije ušto. A i imali smo sreće što smo počeli da se bavimo time u momentu kada je Facebook i Instagram postao nešto sasvim normalno i velika razlika da li klijent ulazi u neku fotografsku radnju da te bukira jer mu treba samo neki fotograf ili te želi baš zbog toga što si ti prikazao već da radiš. Gleda već neko vreme i onda on ima potpuno drugačiji odnos sa tobom i poverenje od samog starta. Da, tada je Facebook je bio u ekspanziji, Instagram počeo. Ko je tad iskoristio to ono zlatno doba? Jeste. Ja kažem, najveća prednost u bilo kom poslu je ako si prvi. Uh-huh. Znači, to je ono, mi smo definitivno bili, ja ne znam da li je bilo troje fotografa koji je radilo nešto slično u tom trenutku kao mi u Srbiji. Jel ste na TikToku? Jesmo, imamo ga, ali ne koristimo ga još uvek kako bi trebalo, koristimo ga malo drugačije, kroz neki drugačiji način, više kroz druge klijente koji objavljuju neke materijale. Mnogi koriste za inspiraciju sad. Kao znam, nešto, da, u smislu Pinteresta. Sigurno. Koriste, ohoho. Da ne skrećem s teme, kako ste, vi ste na Klamenskoj terasi ste radili mnogo, ali niste bili njihovi fotografi. Da. Kako je to sad? Čuo sam već priče, čuli su možda i neke, ali bih volio da ispričate i ovde kako ste to dovitljivo rešili da faktički budete njihovi fotografi, a niste. Ede ti. Dobro. Pa vidi, dobro, da se razumemo, znači u Srbiji i dan danas i tad je bilo uvek to, ono, imaš fotografa koji sad ima ugovor sa restoranom, oni rade tu, nekoliko restorana u tom trenutku nije imalo ugovor i naša velika sreća je bila da Klemenska terasa je bila jedna od restorana koji nije imao svog fotografa i nisu želeli da imaju svog fotografa. A ne jak, u tom trenutku možda najbolji u smislu klijenata koji su dolazili da prave tu venčanja, odnosno nije pitanje čak toliko ni budžeta, već koliko je tip klijenta koji je želeo tu da se venča bio baš naš klijent. A to su bili ljudi koji su se... Samo da dam primer, izvini što te prekidam. Venčanja koja smo pre toga radili nisu imala ni dekoratera, ni planera venčanja. I mi dolazimo na Kalemegdansku terasu i prvi put vidimo ono nešto što je nalik Pinterestu, da imaš i dekoratera koji se posvetio cveće koje izgleda drugačije, da je neko stvarno tu, da imaš osobu kojoj ćeš da se obratiš, a da nisu mladenci, koja je između tebe i mladenaca kao neko ko se bavi organizacijom. A kojima je isto stalo da se fotografije budu vrhunske, zato što je njima opet to reklama i oni će te fotografije koristiti za nastavi. Sebe. Da, i ništa, druga stvar što nam je bilo fenomenalno tu je što su često na Kalemegdanskoj terasi pravili venčanja ljudi koji su dovodili druge ljude iz inostranstva da vide najljepše od Beograda u tom trenutku. I to je bilo, znali smo da su to, znači to su stranci, to su ljudi koji su mešani brakovi i mi smo tu videli dve stvari. Prvo, lepe fotografije, kvalitetan sadržaj, drugo, mogućnost da oduševimo nekog iz inostranstva ko će nas možda pozvati da onda fotografišemo nekome nešto. Preko, mi smo se tu, mislim koji sad, ono, stvarno davali sve od sebe uvijek da stojimo najbolji utisak, da stvarno napravimo najbolje moguće fotografije i kroz to smo zapravo i zakazali prvo venčanje u inostranstvu. A kako smo došli do svih tih venčanja na Klemenskoj terasi? Lukavo. Pa, mislim, ono, dosta slučajno, ali ispalo onda lukavo. SEO u tom trenutku, glavni, verovatno, način, alat da dođeš do venčanja. Mi shvatamo da nema šanse SEO da uradimo za Italiju, za bilo šta, to su se pozicionirali već ludilo fotografi i tad je bio dosta komplikovanije. Mislim da je bio ono mnogo teže tada se malo bolje probiti. Ja kako sam sad nešto čuo, možda lupam gluposti, nisam baš ekspert u toj oblasti, ali kako sam sad čuo da ti sad već posle tipa 3-4 meseca možeš da vidiš neke rezultate SEO. Tada je to bilo ono, ti nešto tu uradiš, pustiš, pa će možda nekad nešto se desi. Ušte nije bilo to toliko baš razvijeno.
kažem, možda jeste, ja nikad nisam bio ekspert za te stvari, ali smo bili dovoljni eksperti da shvatimo da Kalemegdanska terasa nema uopšte SEO urađen i da mi ako uradimo SEO Kalemegdanska terasa wedding, Kalemegdanska terasa wedding photographer, Kalemegdanska terasa venčanje, Kalemegdan wedding i tako dalje, znači sve što je vezano za taj keyword, ćemo sigurno izaći tim ljudima koji traže i žele da bukiraju venčanje tu, a oni kad traže inostranstvo, što znači da će gledati preko interneta, neće doći fizički vjerojatno u restoran da se raspituju, mi možemo da budemo prva tačka do koje dolazi. I šta se dešava? Dobijemo ono, ne znam, 50-70 upita svake godine najmanje. Vidjeli smo da ste vi fotografisali venčanje na Kalemegdanskoj terasi, kako je tamo? Znači, vi ste faktički bili prvi kontakt do restorana da oni bukiraju, ne vas, nego restoran. Tako je, i mi njima praktično pomognemo da oni donesu odluku da li će bukirati restoran. Mi njih ništa u tom trenutku ni na koji način obavezujemo. Zapravo im samo pružimo pomoć, damo savjet, kažemo šta je naše mišljenje o tome. Oni bukiraju restoran, šta misliš onda koga bukira kao fotograf? Pa da. Ali to je rezultat toga što smo se uvek edukovali. Da. Mi smo sami napravili naš sajt, sami naučili kako se radi SEO, sami... Mislim, na osnovnom nekom nivou, ali dovoljno da radi. Ne, dovoljno da radi, da drive-o je posao na početku. Da, da, da. I edukovali van fotografije, to mislim da je važnije, edukovali van fotografije. Aha. Znači, nije nam toliko bilo, nismo bili ono usmereni samo na fotografiju, nego u stvari na malo širu sliku. To je, mislim, da dosta fotografa možda kuburi s tim da samo se bavi fotografijom, a sve ostale aspekte poslovanja prepušta slučaju. Pa da, nego možda čak ono, nisu još uvijek neki ni osvestili, neki jesu, pa ono, hoće, neće, ali kao mnogo je bitno, jer kao ako znaš najbolje fotkaš, ali ne dođeš do klijenta. Tako je. Imamo neku prezentaciju koju smo radili, malo smo je već izlizali, ne znam više da li ćemo da radimo, i vjerojatno ima među gledalcima podcasta ljudi koji su bili na našim predavanjima preko. Mi svako naše predavanje preko uglavnom započnemo s pitanjem da... Znači, idemo ono, da dignu ruke svi oni koji rade kao fotografi kod nekoga u nečijem fotografskom studiju. Tu dignu ruke njih dvoje. I onda kažem, ajde sad da dignu ruke svi koji vode svoj lični fotografski biznis. I onda dignu praktično svi ruke. Ja kažem, onda ne možemo pričati o fotografiji, kad moramo pričati o wedding fotografi biznisu. Znači, to je totalno druga stvar. I mi, ako bežiš od toga, pa, mislim, a gde ćeš stići? Možeš ti da bežiš od toga koliko hoćeš, ali to je tu, pa je tu. Znači, ti ako ne znaš da se baviš dalje od toga. Ne moraš da shvatiš da ti ako si fotograf, pogotovo kažem, ako nisi zaposlen za nekog, ako ne radiš samo direktno za neku firmu ili šta god, moraš da razumeš da si ti u stvari jedan kreativni preduzetnik. I ako si kreativni preduzetnik, onda moraš da se ponašaš u skladu s tim, ne možeš da se ponašaš... Ne, samo kreativo kao... mora i to preduzetništvo da se... A preduzetništvo je, ja mislim, mnogo veći deo od kreative, iskreno, u svakom od ovih kreativnih, od ovih naših poslova, kažem, zato što smo svi freelanceri, prepušteni smo sebi. Nemo mi agencije koje nama rešavaju poslove. Jednostavno, nije dovoljno. Znaš, može neki Terry Richardson da se ne bavi preduzetništvom ili neki, ne znam, Eni Lebovic ili ne znam ko. Mada sumnjam da se i oni ne bave. Ali kažem, u ovom trenutku, na ovom nivou mogu, jer imaju agencije, ono, reprezentative po celom svetu koje će njih da angažuju, da im obezbeđuju posao. Ali i kad počinješ, to je važnije. Pogotovo u početku i dok nizgradiš ime. To je važnije nego fotografije, pa naravno. A kako je išao taj sajt? Je li isto kao danilo.com? To nije bilo nešto Kalemegdanska terasa, to samo ste gađali po kivoru. Ne, danilo.com, pa kroz Kalemegdanska terasa wedding, i to je bila stranica na sajtu, jer smo mi imali blog na sajtu. Faktički to je bio blog post koji je imao keywords u onom prvom delu teksta. Da, blog je za SEO. I posle toga fotografije iz Kalemegdanske terase nekog venčanja kao primjer da vide kako to može da izgleda. Mislim, mi smo imali sajt još u srednjoj školi. Ne ovo što smo, kao što sam pričala na početku, nego Danilo kad je krenuo da se bavi fotografijom i kada smo odlučili da ćemo da će to da nam bude poziv, od tog prvog trenutka mi imamo sajt. Prvi je bio danilovazić.com, ja mislim, kao bilo je, jer nismo baš mogli da shvatimo kako dva fotografa mogu da budu tim. I onda smo... Od 2012. danilošaran.com, a možda i malo ranije. Možda 2011. Pa tako. Ali mislim da kažem, 2013. nam je bila prva sezona kao danilošaran, to je ono bilo. Tu smo otvorili. Znači, tu je sajt definitivno odradio posao. Pa, da. Meni je bilo, pre svega, bilo neobično kad smo mi slali sajt ljudima da imaš sajt kao fotograf. To je bilo kao šta ti služi sajt. Bilo je par fotografa, fashion fotografa u Srbiji koji su to koristili kao portfolio. I onda, ali wedding fotograf uopšte nije imao sajt u tom trenutku. Marketinški kako može taj sajt da im služi, da dovode ljude na taj sajt. Su se iz Kalemegdanske terase u nekom trenutku ono zbog kao, takle vizi na svako venčanju, a ne pričate s nama.
Je li bilo toga? Je, dobili smo ovaj, to pitanje od menadžerke restorana i kao... Molim lepo. Jeste dobili neku zahvalnicu što ste donali 50 venčanja kalmenskoj terasi? Nismo, nikad mi, ja mislim, mi tu nažalost nikad nismo uspeli da... Mislim, nažalost i na sreću, nikad mi nismo ušli ni u kakav deal, niti razgovor, ja mislim, s tim ljudima iz kalmenskoj terasi. Mislim, su oni više nas gledali kao fenomen otkud mi tu svaki put. Kao sad slušaju podcast i kao previše, to su radili. Nismo se mi ni previše tu nešto cimali oko toga, jer smo i mi znali da je nama to jedan od koraka ka nečemu što želimo, jer smo shvatili kad smo oslikali jedne godine, ja mislim 15-16 venčanja na kalmenskoj terasi, smo shvatili da to nije put koji želimo da idemo, jer ubijeti svaki vid kreativnosti svega, mislim, stalno što na isto stalno na isto mesto. Pa stalno na isto mesto. Da, svaki ćošak. Bukvalno. Pa i do sada, znaš, ti znaš, vidi, ne možeš ti sad mnogo, pogotovo tad smo radili sa prirodnim svetlom. I ti imaš jedan vid, način na koji ti pada svetlo u jednom restoranu, ne možeš ti sad tu da izmišljaš ne znam šta, imaš jedan ugao odakle slikaš, imaš jedan deo gde ti je problematično, uvek je jedan te ista, znaš, jedan te ista stvar i kažem, malo dosadno, mislim. Na, da ti prepoznaš stalno, da ti kretanje u toku dana isto. Da. Svaki put, koreografije. Bukvalno. A ne bismo izabrali ovaj poziv da smo želeli da se bavimo nečim što je stalno isto. Mm. Da, ovo je baš najdinamičnije što može bude dinamično u svetu fotografije. Pomenuo si ti već zakup restorana, ugovore sa restoranima. Mislim da svi vrlo dobro znamo kako funkcioniše, kažemo, u većini Srbije, pogotovo u Beogradu, fotografisanje venčanja. Kako ste se izborili možda sa tim da li smete ili ne smete da fotkate u nekom restoranu? Jel ste ne ilazili možda na neke probleme i na neprijatne situacije možda? Pa bilo je, naravno, mislim uvek, kao i uvek što mora da bude neke neprijatnosti, ali znaš kako, Sharon i ja nismo ni malo, mislim da se to dosta vidi ovdje po našem ponašanju, nismo ni neki pretjerano konfliktni, niti neki impulsivni tipovi i onda nismo nikad ulazili dublje u bilo kakvu polemiku ili problematiku oko toga. A uvek smo se nekako fokusirali na rešenje da vidimo kako to može nešto se uradi da se to ne dešava. Jer šta smo shvatili? Ok, videli smo da u većini slučajeva mladenci su uslovljeni da imaju tog fotografa iz restorana, da oni njima traže da oni isplate tog fotografa ukoliko on ne radi. I vrlo često je taj iznos za koliko treba da isplate tog fotografa da ne radi bio viši nego ukoliko su nas plaćali da radimo. I onda njima, videli smo i kod njih, u njima da se oni osjećaju zbog toga jako loše, da žele da rade sa nama, da ne žele da daju na taj neki bespotreban trošak u toj priči. I onda smo mi to nekako čak videli kao neku prednost, jer ok, imaju ti neki fotografije tamo koji će da rade stvari koje mi svakako bismo i gubili faktički vreme kad bismo ih radili. A to je ona šetnja s gostima, to su neke te prodaje fotografije, donošenje gostima, fotografije i ostalo. I onda smo jednostavno tako prezentovali mladincima. Hej, ajde da se mi fokusiramo na naš deo posla, nek se oni fokusiraju na svoj deo posla, vi njih ne morate da isplatite, mi njima nećemo uskakati u teren, u smislu da nećemo praviti fotografije koje bi oni prodali, nećemo im kvariti zbog toga promet. Ajde samo vidimo da probamo, eto, vi probajte da iskomunicirate to sa njima, pa ćemo vidjeti, a mi ćemo na venčanju gledati da budemo korektniji. Mislim da možemo da nađemo način. Naravno, ajde kažemo, 9 od 10 slučajeva bilo to skroz ok, korektno. Naravno, bilo je malo, znaš, to grivalstva sa njihove strane. Želi se, ja kažem, znaš, to su ljudi koji su tako navikli da rade već ko zna koliko decenijama. Ti sad njima uskačeš, neki klinci se pojavili, sad nešto s Facebooka, sajt napravili, ne znam šta, sad oni tu jednom njima kvare posao, razumeš, smetaš, pa normalno da im smetaš. Mislim, ne žele da im sad ni uzmeš posao, ni da im uništiš deal, ni bilo šta. I onda, verovatno su i iz straha, i, znaš, iz nesigurnosti da će njima to da opstane na taj način, nekad postupali na ovaj ili onaj način prema nama, ali, kažem, nismo se mi pretrano oko toga. Nije nas to mučilo iskreno mnogo, jer smo znali, ok, mislim, šta sad, to je to, nešto uvek mora da nešto ima. Ali kažem, kako smo mi godinama radili, dolazili u te restorane i kad su oni videli da mi apsolutno ima ne smetamo i da oni mogu da nastave da rade svoj posao i da mi možemo da radimo svoje, onda smo čak dolazili u situaciju da budu oni u fazonu, ej, ajde vi ono svoje, mi ćemo svoje, ne mešamo s jedni drugima. Da, vi njima niste jeli promet njihov, prodaju fotke. A možda neki mali deo. Pa, ok, mali, ali... Ne bi, jer mladenci možda ne kupe, znaš, to je, ali opet oni prodaju te slike po nekoj smešnoj marži mladencima, oni prodaju šta, to je ništa, razumeš. I onda najviše oni tu zarade zapravo prodaju gostima. Mladencima najveći popust, kumu i malo manji, onda gosti plaćaju. Tako je, tako da, a opet roditelji svakako kupe, njima treba, tu stari ljudi, oni hoće i štampane slike, oni to, znaš, tako da, kažem, čak smo mi mladenci savjetovali, ma kupite ono sve od njih, sve što, znaš, sve što mislite, jer to je totalno drugi proizvod, druga stvar, ne, kažem, nismo se nikad mi trudili da mi sad njih nešto tu
utremo, izbacimo ili bilo šta, nije to uopšte nikad bilo interesantno. Mi smo svakako, svakako nismo želeli da se bavimo njihovim delom posla, a svakako smo znali da dobar deo toga što oni rade mnogi gosti, pa čak i mladenci očekuju. I što bismo mi sad tu ulazili? Jer imali smo situacije, mladenci nama dođu sve ponosti, isplatili smo ove fotografije, kao sad ćete vi da radite sve. Ali kao mi nećemo prodaju fotografija i nećemo ne znam šta. I mi dođemo, slikamo ono gosti, ono, znate gore nego ovi fotografi, da znam još ono, ubiše nas čovječe, zašto niste donili slike, kakvi ste vi to profesionalci, kakvi ste vi to fotografi. Ma nema katastrofa, razumiješ. Mi smo shvatili, ma ne, vidi, nećemo da idemo protiv kulture i protiv nečeg što je, što je, što je ovdje ustaljeno. Idemo, neka ljudi svoje rade, mi smo našli svoj neki put u tome, a kaže, svakako mi nismo gledali neku svoju daleku budućnost u svemu tome, vidjeli smo to samo kao odskočnu dasku. Ili bi to uopšte moglo da funkcioniše u Srbiji sada, ok, mladenci su sve mlađi, mlađi, nove generacije, odrasle na internetu, inspirisane su, i ajde, i fotografijama generalno svetskih fotografa, vašim fotografijama, tipom i stilom fotografija kao što vi radite, i sad oni žele to, ali tetka moja od strine, ona želi štamponu fotku. Upravo što si rekao. Da li je to možda u stvari ono, win-win situacija? Absolutno. Kako fotograf može da uđe u restoran pored fotografa koji su pod ugovorom i da je to možda neki način kako mogu da se izdvoji iz tog sistema ako neće da rade po tom sistemu. I da jednostavno ono, kao, imamo win-win situaciju, mi fotkamo za mladence, vi fotkate za goste. Ja mislim da je to apsolutno ispravno. Apsolutno, mislim da je samo tu jako važna ta komunikacija između fotografa jednim drugim, s drugima. Ano, mi smo svi kolege, ajde da pomognemo jednim drugima da imamo svoj posla. Mislim, nije zero sum game. Postojaće uvek neko ko je protiv toga. Dešavalo se nama da smo mi u restoranima morali da se pravimo da smo gosti, pa da kao fotkamo mladencima kao neki sestrić ili ko već. Da, ti si sestra tetke. Ali mislim da u većini slučajeva stvarno može doći do dogovora. Pogotovo danas kada su i restoranski fotografi svesni da mladenci žele nešto dodatno, a ne samo njihove fotografije. Mislite da su svesni? Pa svesni su, ali da li prihvataju ili ne, to je sad drugo pitanje, ali svesni sigurno jesu. Mislim, nadam se da jesu. Pa ne, ako im dolazi, ne znam, mislim, sigurno ima neki uzorak ljudi koji im dođe i kaže ne sviđa nam se ovo što vi radite. Mislim, nisu svi baš fini, vjerovatno, jel? Dobro, da. Ali ovaj, mislim da oni vide isto tu neku promjenu da se dešava, ali opet kažem, velika većina, da vidi, sve kreće od klijenta. Znači, ako da bi klijent rekao ja neću to, pa nema šanse da se reče tu, pa ne bi ga ni bilo. Tržište diktira. Tako da uvijek ljudi popustu, uvijek ljudi kažu ma neka, nek ide i to treba. Znači da treba. Mm-hmm. Znači, ne, šta sad mi treba, da mi sad govorimo nekom šta je nekom bolje ili lošije, mislim, pa bez veze. Ničem ne škodi, ničemu, razumiješ? Da. Glupo je sad ići protiv toga. Ono, samo treba naći svoj put u tome. Naravno, otežava. Mm-hmm. Sigurno, pogotovo ljudima, fotografima koji žele da počnu, da uđu u tu priču, da se bave time, ali ne znam, mislim da ono, moraš istrajati, malo izgurati, pa ne može baš da sve ide glatno. Mora malo i na muku. Pa mora uvijek nešto. Koje je bilo neko prvo venčanje van Srbije? Znači prvo koje ste odradili da ste prešli granicu? I koja je to godina bila? Mislio sam da je Pariz, ali nije. Bio je Beč. Da, u jednom podcastu smo rekli Pariz i onda sam ja posle pokušavala se sekniti kao nije Pariz. Pa i Pariz je bio među ono drugo, recimo. Beč je bio, to su jedni mladenci koji su bili gosti na venčanju u Beogradu. To venčanje u Beogradu mislim da je bilo u hotelu Zira da smo slikali. Mm-hmm. Isto bilo lepo venčanje i onda su nas ti gosti pozvali da idemo u Beč. I da, stvarno bilo, mislim, mladenci su bili toliko lepi kao ljudi, ugostili nas, išli smo, to bilo mi toliko interesantno. Oni su toliko bili srećni što smo mi tamo, da smo sutradan posle venčanja su nas vodili na ručak. Baš onako bilo jedno lepo iskustvo i divno što je prvo iskustvo bilo upravo tako. I svadba nije bila onako ona svadba, aha, nego je sve bilo elegantno, fino. To, ljudi su bili... Naši su bili, ali tamo žive. Nije bila gastrobajt svadba, bila je... Fina svadba. Baš svadba, jest. Kako mi je bio osjećaj, znaš kao ono, kad ste dobili upit, kad ste bukirali to venčanje, znaš kao uspeli ste, ipak ste, to je neki sad veći stepen u karijere, sećate tog nekog osjećaja? A kako ne? Mislim, taj osjećaj i dalje kod nas prisutan. Svaki stepeni koji se penješ, tu je taj osjećaj. Ali mislim da je bilo divno to saznanje kao, wow, mi se ne možemo da spojimo putovanja koja smo oboje voleli generalno dok smo bili još deca. Više ne volimo. Koje oboje volimo. Kao da ja sedim u Somboru u svojoj kući s decom. O,
putovali smo oboje u mladosti sa porodicom i onda kao spojili smo sad odjednom i da putuješ i da slikaš nešto što ti se sviđa i da si plaćen za to. To je bilo baš onako kao wow, ovo želimo da se dešava što češće. Pazite šta želite. U velikoj meri. Jel možete napraviti možda neku paralelu kakvi su mladenci gosti preko u odnosu na mladenci na goste ovdje? Jel vidite tu neku razliku? Mislim, vidite sigurno kao u čemu se ogleda? Naravno, ali nije to samo preko, nego mi preko slikamo potpuno različite kulture, potpuno različite ljude, nacionalnosti i sve. Tako da nije, ne bih ja sad to povlačio paralelu između ovdje i preko, nego između svakog venčanja. Mm-hmm. Praktično, znaš. Mi imaš sad, ok, sad nam se dosta posljednjih par godina isprofilisalo da radimo, da kažem, prevashodno sa Amerikancima i onda sad tu smo najviše u toj američkoj kulturi na venčanjima, ali generalno gledano slikali smo Kineze u Hong Kongu, slikali smo na Dominikanskoj republici indijsko venčanje, potpuno drugi tipovi, slikali smo opet i od Evropljana, potpuno drugačiji su ti Austrijanci od, ne znam, Francuza, od, znaš, svi su drugačiji. Nema, ne bih povlačio paralelu između ono, ovde i tamo, nego sve. Mislim, ono, zaista. Možda kod nas se više venčanje pravi radi zabave i pa možda radi zabave, ne znam kako da opišem. Tamo je više to nekako radi, više su ljudi uključeni u komunikaciju, u druženje, više se priča. Kod nas je ono, poslije crkve kreće muzika. Mm-hmm. I do, ono, dok posljednji ne padne. Udri me do zore. Nema toliko tog te neke interakcije. Tamo je više interakcija između ljudima prisutna nego kod nas. A ovdje je ono zabavno. Tamo je žurka posljednja. Mislim, ono kreće posljednja dva sata svadbe se žurka. Pre aha, toga, nije sve vremena. Ne, a pre toga je večera, priča se. Govori. Ti govori, na primjer, to je meni nešto prelepo što mi fali u našoj tradiciji. Da zaista ljudi onako nemaju priliku inače da iskažu emocije svoje i što misle o ljudima i da to je jedan moment kad će neko da ustane i da kaže šta je. Da svi budu fokusirani. To mi baš bih voljela da vidim toga više kod nas. Pa da, ali u našoj toj kulturi generalno nije. Naš stabilni roditelj nikad nije došao i ispričao koliko te voli i šta ti je. Uvijek je to ono kod nas taj prećutna neka ljubav. Ja, sve to ide iz kuće, mislim, kad pogledaš. Pa iz kulture, da, generalno. Tako da, znaš, kod nas je to neka prećutna ljubav. Amerikanci vidi, znači, to je pesništvo na svakom govoru. Usiljeno, sad, jel kod njih, znaš, kod nas je možda potisnuto kulturom, jel kod njih možda usiljeno kulturom? Pa bude. Da. Mislim, vidi se i jednog i drugoga, ali češće stvarno onako bude iskreno. Ko to uglavnom da drži govor? Ko ustane? Ko padne na pamet? Ko se prijavi? A nije ono kao, samo ne znam, najčešće roditelji ili kum. Najčešće roditelji i kumovi, to je obavezno, ali dešava se neko sa strane. Najbolje budu spontani govori kada neko ono, od drugara krene da roastuje mladoženju ili priča neke zabavne stvari koje su doživjeli. Ono što je meni interesant, evo paralela, ali opet kažem, to je možda više američko nego, mada dobro, ajde, možda i evropska su. Ali ono što je meni, na primjer, paralela između naših i stranih venčanja, najveći kontrast mi je u tome koliko se ljudi tamo, to što si rekla, povezuju i koliko se trude da se upoznaju svi međusobno, da svi jedni drugi znaju, da i porodice se međusobno upoznaju. To. Kod nas su dosta često viđa, ono, tamo je neka porodica odnoženja, tamo je porodica vlade i oni su ono, dobro, nisu zid stavili između i to je pa to. Pa je, zid je plesni podijum. Tako je. Ali ima mladinački sto, ono, bude, izdvojeno bude. Onako. Redko, ali se dešava. Bude, pa zavisi. Bude. Zavisi isto od kulture, Nemci imaju, ja mislim, taj mladinački sto, ako sam dobro primijetila, dešava se kod njih. Ali uglavnom budu svi zajedno. Ono, dobro, da li što ja od gomile faktora. Pa taj mladenički sto, mislim da su kao, generalno su tradiciju dosta izbacili u smislu kao tradicije per se, ali su, tako da taj mladenički sto je ono poprilično nebitno. Nije to sad toliko više, je to stvar kako će oni da dizajniraju taj prostor. Da li će to da budu okrugli stolovi pa mladenički sto u sredini, ili će da naprave velike dugačke stolove pa će mladenci biti negde između. Znaš, to je sad sve ono što često isto rade preko, izmešaju sve goste, sve, svi, znači to ono, mama sedi od mladoženje za jednim stolom, tata sedi nekim desetim stolom. Kako reaguju na to? Se, nas bi nas super, pa zato što žele, pa tako, ali oni žele da se upoznaju, oni, njima je cilj tog venčanja da se oni upoznaju, se podruže, da popričaju, da razmene neke razne teme. I šta mi je još interesantno, kada gledaš onako da isključiš ton, ne znaš o čemu pričaju, oni pričaju ovako, kao sad ja tebi pričam, osmeh i nešto, oni to objašnjavaju, a kod nas je uglavnom ovako nešto, znaš. I sad ta dva, dosta interesantno kulturološki kad pogledaš, znaš, kako nekako
ne znam, drugačiji su ljudi, ono, generalno. Znaš. Da, najviše vidite kroz kadar, da li je neko sve vreme nasmejan, mislim kao generalno na svadbi. Pa, tebi je to zuljeno da buljiš u svaku osobu pojedinačno. Što inače nije baš prihvatljivo, znaš, tako da, sam da se držiš možeš tu mnogo da izučiš o kulturama. I meni je to jedno od preromiljenih stvari, što koliko si mogao da naučiš kroz ta venčanja o različitim kulturama, o tome kako ljudi drugačije potpuno se okupljaju i druže i posle ljubavi i sve. Kinezi su najsliči nama. Najsličniji? Kinezi, vidi, to je... Naravno i... Najsličniji su... u ovom prvom smislu da niko ne mrda ni od koga. Znači, to su selice za sto i to je to. Ono. Samo su tu. Da, mislim, kod nas bi nastao haos. Uzmi se ovako sad da izmješate sve. Jedna osoba koja se pogreši mesto, pa je to sad. Da, da. Ovdje bi, mislim, ono, pičaj, je nastao opšti na svadbi. Ko će gde? Yeah. Ali dosta često ljudi to gledaju kao kroz neku negativnu konotaciju, kao kod nas je loše, a kod njih je dobro. Ne, nije ošte to. Ne, ovo ovako je kultura kod nas, da, to drugačije. Drugi fazon, no. Tako da nemam ja. I ja kod nas kad dođem na venčanje, ja volim da sedim sa svojim društvom. Ne bih ja volio da me neko baci sad sa nekim tamo, pa moram se upoznati, ne znam šta. To smo odrasli, takvi smo, razumiješ. Ali zanimljivo videti tu paralelu i razliku između u kulturama. Kako ste uspeli na početku da se upoznate sa tim kulturama, ne znam, prvo venčanje koje ste radili u Kini, u Indiji ili negdje, sad prvi put idete tamo, znate da sve ono što znate, najvjerojatnije tamo ne važi. Kako ste se pripremali za to ili ono, prvi put u vatru pa... U vatru, nikad nismo ni čitali, ni gledali, ni googlali nešto pre. A zato smo se našli, to indijsko venčanje meni bilo, mislim, najstresnija gaža što smo radili. Zato što oni, znači, žele da fotograf njih slika, svi gosti. Znači, nema šetnje, nego to je šetnja ceo dan. Svi dolaze i samo slike mene. A mi fotografišemo u tom trenutku više dokumentarno. I meni je bilo, ja sam plakala jer sam 3 dana samo slikala ljude i nemam uopšte ono materijala koji bih iskoristila da napravim storytelling od tog venčanja. I sećam se, ja plačem, da ja ne mogu više da usred venčanja, ne mogu više da slikam ovo, šta radimo mi ovdje, ovo... Čudno mi je bilo. I onda posle... I neka tetka, excuse me. Da prekida me kao... posle. Foto please, pa ćeš posle. To je bilo, sad znamo, mislim, ano, ali je bilo zanimljivo. To mi je bilo možda najviše drugačije iskustvo od ovoga što ovdje doživljamo. Prihvatite sad to. Šta? Ja biste prihvatili opet venčanje u Indiji? Pa... Nije bilo u Indiji, bilo je na Dominikani indijsko, a čak je bilo mešano američko-indijsko, brak je bio mešan. Znači šta bi bilo da je samo indijsko, ne znam. Pa ne, pa prihvatili bismo naravno, ali sad znamo kako izgleda i ne bismo išli na paket 2 fotografa, na paket za 6 fotografa i da svako zna šta radi, jer nije, nemaš indijsko venčanje. Među vremenu smo se mi promenili mnogo u poslu i pristup naš i... tada smo radili tako da nam je najbitnije bilo šta mi fotografišemo za nas i da dobijemo fotografije s kojima ćemo mi biti zadovoljni. Sada nam je prioritet isključivo klijent. Slikaš, slažeš blog post u glavi? Da, pre. Za sajt, majke mi, znaš, kada dođeš venčanje i sad, znaš, ti slikaš ti za klijenta, ali i tebi je važno da ti izbaciš dobar blog post od tog venčanja i sad ti gledaš kako ćeš to složiš, kako ćeš. Znaš, da te ova stalno, ono, ej, mene slikaj. I kao, ne možeš u blog post. Ajde, uspeli možda sad da pomerite ta dva, da u stvari ono što fotkate za klijente je u stvari ono što fotkate za vas. Pa to je sada tako. To je cilj neki. Nije cilj, to je... To je sada već tako. Postigli ste to. Da. Pomenula si samo poslovanje. Ja sam pominjali koliko je bitno. Kakva vam je politika, ajde i od početka i kakva je sada što se tiče samog naplaćivanja i određivanja neke cene, paketa? Kako ste se postavili od samog početka? S obzirom da ste, ono, ajde okej kod nas... Ali kad ste krenuli na strano tržište, kako ste uspeli da se adaptirate tu? Što skuplje, to bolje. To nam je uvijek bila tema. Kako se zove? Glavni motiv. Šalim se. Pa ne, vidi. Ja to, evo, isto stvar koju je najiskreniji savjet za svakog fotografa. To moramo svi da razumemo. Ako prodajemo svoje vreme kroz uslugu za neki novac, znači taj novac, mislim, niko ne može mi nadoknaditi to vreme. Ja ne mogu da... kaže me, daj mi još 5 godina života, pa ću znaš nešto dobro. Znači, to nema trgovina s tim. S tim smo jedinim 100% ograničeni. Onda stvarno moramo da gledamo za koliko ćemo to vreme da prodamo. Ne možemo da bagatelišemo i da dajemo. Ja, isto, kad držimo te predavanja, ja imam isto slajd, life on sale, bukvalno. Jel bi ikada ti stavio svoj život na rasprodaju? Pa kad daš popust, to si uradio, bukvalno. Znaš, kad ideš na to, ono, ma daj, ja ću da ga uradim za jeftinije, bukvalno si stavio život na rasprodaju. Jer to nije samo život, to je tvoja veština,
tvoje godine rada, iskustva, napredovanje i tako dalje, i onda još i taj sam time frame u kom ćeš ti to da uradiš. Znači, sve si stavio, ono, izbogatelisao samo zato što ne možeš da prebaciš u glavi da vrediš. To je meni je to ono broj jedan stvar koja mora da se uradi. Tako da nam je od uvek, zaista od uvek nam je bio cilj da naplatimo što više. Osim prirodno, ništa se rane me zramote o tome, normalna stvar. Je vam bilo teško na početku, ono, kao, cena kolika, treba im to i kao, ono, APP, ako prođe, prođe, kao, ipak, uvek je tanka ta granica kada se daje ponuda klijentu, znate da oni hoće da izdvoje neku cifru, ne znate ko je, ili će da prođe, ili neće. To može da bude za 10% gore doli, da oni neće, cenka i da kažu hvala, prijatno. I sad, verovatno je u nekom momentu uvek postojala te neka tenzice, ste li jeste imali? Naravno, mislim, mi dalje naša cena i dalje ide gore i dalje postoji ta tenzija. Održavate tenziju. Uvek održavamo tenziju. Ali mislim da je tu jako važno da ti znaš kakav si fotograf i ako si kao svi ostali, naravno da će tu cena da presudi. Ali ako zaista imaš nešto što je drugačije i posebno, onda će neko i otići preko onoga što je planirao da plati da bi dobio tebe. Mm-hmm. Ja se cenkaju strani klijenti? Naravno. Pa svi se cenkaju. Normalno. Pa ništa to nije strava. Mislim, ali to je upravo, opet, to je sledeća veština koja mora da se izvežba. Kako se pregovara? Kako se dogovara cena? Znači, nije to sad cenka sa ome i dođe i kaže, evo, ja ti dam ovoliko, ja kažem, važi. Moraš onda opet i ti da znaš kako je pregovaraš, da i ti u tome ne budeš neko ko je tek tako popustio, jer ako si ti samo tako njemu dao popust 10%, 15%, pa onda, znaš, moglo možda i 30, znaš, kako će oni to da vide onda u tome. Tako da, to su sve neke veštine koje moraju da se znaju, ali opet ako ti spuštaš cenu sa nečega što je već ozbiljna cena za koju si ti, ono, postavi, pa čak i možda i malo više od onoga što bi ti bio, da kažem, spreman. Ja mislim da uvek treba da, kao kreativac, mislim, opet moje mišljenje, uvek treba da naplaćuješ malo više od onoga koliko ti je konforno. Jer onda i ako daš malo popusta, bit ćeš i dalje u tom nekom konfornom. A ako bukiraš po tim višim cenama, tebi se povećava tvoja lična svest o tome koliko vrediš i koliko će neko da te zapravo plati. A bukirat ćeš. Mislim da ako si fotograf venčanja, imaš izbukirano celu godinu unapred, pogotovo ovo kada radiš preko godinu dana unapred, si bukiran po nekim cenama, znači si prejeftino, to se proda. Aha, znači ako je cijela godina, ono, već 3 godine za redom, sve bukirano, diži cene. Ne, diži cene, mislim, vidi, mi negdje na pola kvote, kad smo ispunili pola kvote, dižemo cenu za 20%, sigurno. Nastavljamo dalje da bukiramo i ono posljednje venčanje, mi nikada nemamo bukiranu godinu ovako. Baš zbog toga što uvek ono guramo da taj posljednji cent probamo da izvučemo, ne zato što smo mi sad neki lihvari, ono, tražimo ne znam koju, nego jednostavno želimo da povećavamo vrednost svog rada, mislim što je najprirodnija stvar, ne vidimo to. Ali definitivno povećavanje cene svog rada uslovljava i kvalitet i to koliko ćeš ti da se daš, jer ti, ako znaš da si ona naplatio i više od onoga u šta i ti sam veruješ, ti ćeš da se daš 350% za to da opravdaš tu cenu. I uvek je bila opravdana, hvala Bogu, stvarno. I rasteš onda i kao fotograf, i kao preduzetnik, i kao posao, kao biznis. A ne dopustite sebi da uđete u neki ono, automatski mod i samo, uvek ima tenzije. Pa, ako ikada da ne osjetimo... Da cena, kvalitet. Tako je, ako ikada osjetimo, istog trenutka kada osjetimo to, ono, kažemo jedno drugom, ovo je, ono, postaje sada bude, da nam bude udobno, menjamo. Comfort zona. Znači, to nema toga kod nas. Pomenula si, znači, kvalitet koji je bitan i da budete drugačiji od drugih, što apsolutno jeste. Šta je ono što mislite da karakteriše vaš stil? Pa, definitivno ta kombinacija modne i venčane fotografije i smelost da se taj stil sa godinama menja. U kom smislu menja? Ja bih tako možda rekla. Pa menja, da se prilagođava jednostavno potrebama klijenta. Naprimjer, i klijenta i vremena. Mislim, pa, i opet da nekako prati to. Uvek mi pratimo ono što je trenutno moderno, ajde da kažem, ali ne u toj meri da posle par godina kažeš, bože dragi, na što je ovo ličilo jer je bio trend, nego da imaš tu savršenu dozu i to je balans između svega toga. Da. Šta bi ti rekao? Bude, pa, znaš kako, ja kažem isto, to ništa nije tajna, ja kažem to i klijentima. Naše fotografije su... Gledamo da naše fotografije budu takve da prikazuju kada su bile fotografisane, ali da kad ih pogledaš 15-20 godina kasnije, to ne bude blam.
Mislim da je jako to važno, zato što mi želimo da prikažemo ovo vreme, ovaj neki time stamp. Ja kažem, čak fotografija venčanja nečijeg. Mislim da to nije samo fotografija venčanja. To je praktično beleženje nekoga u nekom trenutku života. Nekoga koje, znaš, jer ti na tom venčanju možeš mnogo da vidiš o sebi i kakav si, kako si izgledao i kakav ti je stil bio i s kojim ljudima si bio tada blizak. Nećeš možda za 20 godina biti blizak baš sa svim tim istim ljudima. Tako da, to je onako negde kao neko da ti je stavio, pa kažem, time stamp, pregled tvog života u tom trenutku. I uz to, ako i fotografija i sve to onako ostavlja taj utisak, ti vidiš, ti kad vidiš fotografiju neku na filmu iz 90-ih, tebi je vrlo jasno da je to fotografija iz 90-ih, ali neke fotografije iz 90-ih su cringy, a neke su baš klasi. Cool, i ono postale klasi. E to je nema negde cilj, znači da nam fotografija prikazuje ono trenutno vreme, ali da ima tu dozu klasičnosti, neke evergreen lepote koja će zapravo da bude nešto što čemu će ljudi rado da se vraćaju da pogledaju ponovo. Mi je zovemo real editorial wedding photography zato što stvarno mnogi fotografi se deklarišu kao editorial wedding photography. To znači da ti na venčanju kreiraš fotografije koje izgledaju kao iz modnih editoriala, ali mnogi ti fotografa ne deliveruju, kako ne dostavljaju zapravo taj rezultat, po mom mišljenju, a mislim da zaista naše fotografije, znači ono, od galerije, da koju god fotografiju odabereš, to nam je barem cilj, možeš da staviš na ono, celu stranu nekog magazina da se odštampa i da kažeš ovo je zaista modna fotografija koja treba da bude tu. Mm-hmm. A što je tehnički možda nešto što najviše utiče na to? Art direkcija. Nije, mislim da to nema toliko veze sa fotografijom kao fotografijom koliko ima sa art direkcijom, sa tim da ti znaš kako da kreiraš taj kadar da on predstavlja nešto. Jer ti na fotografiji, to ti je kao neki prozor u nešto. Ono, kad bi stavio fotografiju na zid, kao da gledaš kroz prozor u nešto. Bar mi to tako vidimo. I onda ako znaš kako da postaviš da to bude tako, da to ima smisla, da gde ćeš to fotografisati, šta će biti elementi te fotografije, kolor paleta, znaš, gomila tih nekih stvari. Mislim da je možda najmanji deo tu. Kažem ti, samo jedan fotoaparat koristim u objektiv. Znaš, naravno, s fotografske strane mora da bude kako treba svetlo. Mi gledamo pogotovo sad kada se trudiš da prikažeš nekoga u nekom najlepšem svom izdanju. Dosta koristimo u zadnje vreme sad taj flash, na primjer. Flash nam je, ono, omogućava da stvarno u bilo kojoj kombinaciji, u smislu dostupnog svetla, senki i tako dalje, ti možeš, na primjer, da ispeglaš da ljudi uvijek imaju ono perfect skin tones, da to sve izgleda kako treba, da se vidi ta odeća, da vidiš šta se... Znaš, jednostavno, više je to kao neko sredstvo prikazivanja nečega, nego naš neki umetnički izraz. Ali ako mi možemo kroz to da provučemo i naš umetnički izraz, pa da napravimo neku lepu kolekciju fotografija koja će to da prikaže na neki način koji je interesantan gledaocu, to je, iz naše perspektive, to je uspeh. I mislim da to nije, ne postoji tu univerzalan uspeh u šta je sad neko je bolje uradio ovo ili bolje onako. Znači, to je jednostavno, mi smo naši, ovo je naš put, ovo je ono što se nama sviđa i ovo je ono što mi komuniciramo prema našim mladencima. I sad, da li će oni to doživjeti kao nešto što njima je interesantno ili ne, od toga zavisi da li će da nas bukiraju. Je li Blitz potpomogao tome? Kako da ne? Tom nekom fashion izgledu. Ne bi da reklamiram naš kurs, ali vidi, ogromnu promjenu napravio. Pogotovo što smo mi bili fotografi, a ja da ne pričam, koji su bežali od Blitza i koji mi smo se deklarisali kao fotografi koji slikaju prirodnim svetlom. I jedino kada smo koristili Blitz je bilo za vreme žurki na venčanju i tada smo, ja sam slikala kad je baš moralo. Pa ali ja sam i tu fotkala prirodnim svetlom. I onda kada smo shvatili kao da li sva modna fotografisanja koja radimo, kad radimo u studiju, su kontrolisana i zbog toga ljudi izgledaju stvarno prelepo na tim fotografijama. I kao taj da promo, da sad uvrstimo to i tokom celog dana da ga koristimo i na koje sve kreativne načine možemo da iskoristimo taj Blitz da nam da izgled fotografije koji želimo. Stvarno smo, mislim, to je bilo, ja mislim, jedna od stvari koja je našu karijeru prethodne dve godine baš digla na novi nivo. Znači od tog momenta neko ste krenuli baš da koristite flash, vidjeli ste ono neki skok. Kako ne. Koji je Blitz koji koristite? Vidio sam sad u onim nekim snimcima, vidio sam i V1, vidio sam i Pro Foto neki. Šta nam padne pod ruku? Imamo i Pro Foto i ovaj, kako se zove, A10. Blitzeva imamo. Umjesto objektive ne imamo, ali Blitzeva imamo. 4-5 komada, pa kako, šta, zavisi. Znaš kako, evo, malo onako, ajde da uđemo u tehničku priču. Uzeli smo, bili smo uzeli
prvi blitz što smo mi imali, taj što smo samo ono nataknemo, to smo jedan imali na nas dvoje, zato, upravo zbog toga, za žurku i čao. To je bio neki jedan 430X2. Taj smo izlomili, mislim, on je i radi, on i dalje, ali to je, mislim, ono mali blitz, ništa. Onda smo, ajde, kao malo da kupimo još jedan blitz, da imamo neki blitz, onda smo uzeli neki Godoxov, nemam pojma kako se zove, isto, taj fazon, to nešto, taj kockasti. I taj blitz na sebi ima neko ono što izvučeš napolje, pa ti je proširen, tipa sa 28 mm na 14 mm raspršivanje svetla. Ona difus plastika, ne ona i bela karta, nego bela karta, ono bela plastikica. Tako je, to kad izvučeš, on ti ga još dodatno rasprši. I onako, mi smo tu nešto radili s tim, ali to on ima one 4 baterije, a katastrofa, ono, na srdvenčanje tebi, one baterije, ispadne ti jedna, otkotrlja se negde, ne možda nađeš, znaš, užas. I vidimo mi, ovaj V1 se tu nešto reklamiramo, daj reko, ajde taj V1 da s njim krenemo, on ima jednu bateriju, duže traje, peglamo. Međutim, taj V1 nam nikad nije, na primjer, mogao da rasprši tako dobro svetlo. To je Godox. Godox V1. Nikad nam nije tako dobro raspršao svetlo, a mi smo želi, znaš, izbegavamo da imamo taj hotspot i tu vinjetu, pogotovo u tom luku, gledamo da nam bude onako potpuno sve rasvetljeno nekako na fotografiji, da dobije taj prvi plan, da ima ono potpuno, potpuno sve rasvetljeno, da nema taj nigde hotspot na fotografiji. Nešto, ja rekao, ajde možda taj Godox, pa je nešto, vjerojatno neki kinez, pa ne znam šta, ajde, rekao, dajde prvom Profoto, on će to da reši. I mi uzmemo, pokrimo pare na Profoto, još gore. Stvarno. Katastrofa, ono pravi centar, razumiješ, ti rasvetli ovo okolo, ono, nema, mislim, ne znam zašto, jednostavno ne raspršuju dobro svetlo. I sad, na ovom V1 ima taj isto sličan fazon tog nekog, ja ne znam kako bih to nazvao, kao neka šmirglica od plastike izgleda, ono, providno, pa se kroz to kao malo rasprši svetlo. On je čak malo, ga mu to pomogne. Tako da, hoću da kažem, često, kad si pitao koji blitz koristimo Profoto većinu vremena, zato što je brz, precizan s bojama, precizan sa svim tim stvarima, ali kad hoću da postignem taj efekat, to uzmem često i taj krš od Godoxa neki samo da, zato što znam da ću dobiti s njim nešto. Kažem, ne, nismo ono sad mi nešto tu istripovani, ovaj je bolji, ovaj je loši, nego stvarno koji šta ne, radi. Ne, ovo me upravo zanimalo. Bukalo to, koji nam koji posao završava, taj koristimo. V1, ovaj Godoxa, stoji nam u ruksaku uvek, zato što Profoto jede bateriju i onda ako mi pojede sve baterije, da imamo ipak neki koji mogu da izvadim. Čekaj, Profoto isto ima svoju bateriju, ali da? Isto ima svoju, ali vidi, Godox baterija... Godox traje. Znao sam da slikam celo venčanje s tom jednom baterijom. Imam dve, jedno celo venčanje slikam s njim. I ako kupim dve za Profoto, pripreme nisam islikao, već se pojelo ono sve. Onda sam kao, ajde tu nešto. Baš ih jede. Jeste probali možda neke one modifikatore od gore za blitz da bi se bolje raspršilo ili samo tako? Pa vidi, problem je što bilo što ti staviš na blitz, njemu smanji svetlo. A ti kad slikaš u podne sa tim malim blicem na polju, gledaš da bude što ogoljenija glava, da on može da... Ako si u kontri, napravi, neko jako ili nešto, da ga otvoriš. Da otvoriš, da mu pustiš da može da ima svetla. Tako da onda to na tim se stvarima ne vidi. Ali kada slikaš u tamnim uslovima, mrak ili šta god, vidi se onda taj hotspot. I onda kažem, tu često on uzme taj Godox. S njim se pegla. Koliko se, ne znam, koliko preko ima na venčanjima verskih običaja, ukoliko ih ima, verovatno negde ima, negde nema, kako venčanje pravi, kako ste uspeli da spojite taj neki fashion look sa tim verskim običajima, ako postoji neka crkva ili negde, kako sad to, kako to izgleda? Dobro pitanje. Odlično pitanje. Ali nemam verskih običaja. Odlično, ali kao nema. Dešava se. Pa redko, sad baš, pa koliko smo godine smo slikali jednu crkvu na venčanje? Sad smo slikali ovu u Švajcarskoj. A to jedno, to je to. Mislim, samo ne možeš ti tu na samoj ceremoniji nešto da izmišljaš, niti da ti ima potrebe za tim. Mislim da svako ko se venčava u crkvi je malo ima neke tradicionalnosti u njemu i konzervativnosti i onda je njemu sasvim ok da ti njemu tu crkvu islikaš kako treba, lepo, kvalitetno. Ali evo, ovo venčanje sada, evo, čak i tu ima zanimljivu fotografija, zato što je bilo dekorisana, oltar su dekorisali sa nekim staklenim kockama i ogledala su stavljali na te neke kocke, pa je padalo neko belo cveće po njemu, koje je samo po sebi izgledalo vrlo moderno za tu crkvu u kojoj smo fotografisali. Posle smo onda zamolili mladence da, kada je završila ceremonija i ceo taj... ceremonija i kada su izašli gosti, stavili smo njih ispred tog oltara i odradili par fotografija koje onako izgledaju, mislim, meni su lepe i te crkvene fotografije, ali to je više storytelling, ne mogu da kažem da mi fotografije crkve izgleda kao
modna fotografija, ali ove na kraju što smo napravili su baš lepe. Ali ne, treba, treba. Ne treba. Znači, tako. Ne treba siliti svugde. Ne, ne. I, šta, i to mislim da isto interesantno, opet možda malo digresija, nisu nama sve fotografije sa svih venčanja 100% editorial. Znaš, zavisi to mnogo od klijenta i gledamo mi mnogo, mnogo, mnogo gledamo da iskomuniciramo s tim klijentima da vidimo šta oni zapravo žele, šta njima ta fotografija treba i šta su oni videli. Znaš koliko puta pitamo klijenta, ono, ne znam, ja ne znam koliko, ajde, par stotina upita godišnje, ono i više stigne. I mi ovaj, od tih upita, ne znam koliko zakažem, recimo 50-60 poziva kao da, da, da se upozna sa tim ljudima, jer su, ako su ozbiljno zainteresovani, od toga recimo 20-ak se zakaže. Kroz tih 50-60 poziva godišnje, šta ja čujem, svi, sve ih pitam uvijek isto pitanje, ono, šta ste videli na našim fotografijama da vas je privuklo? To šta ljudi kažu, to ne možda, ti misliš da ti, ti nešto znaš o svom poslu i svom radu, to ljudi, ljudi vide sva što im pada na pamet. Neko vidi editorial, neko vidi ljubav, neko vidi spontane momente, neko vidi, ti, pazi, isti portfolio, svi gledaju, potpuno druge stvari se njima istaknu kao, kao, kao ono što, je, što, je, što su oni primetili. I onda je jako važno razumeti to šta oni zapravo vide u tvojim fotografijama, kako su oni doživjeli tvoju fotografiju, kako oni uopšte doživljaju svoje venčanje i onda znati kako da budeš malo fleksibilan, da ti njima pristupiš na najbolji način, da onda ti dostaviš za, za njih najbolju moguću galeriju, a da ima neki tvoj potpis. To je u stvari negdje onako najveća lepota u svemu tome, da, da, da znaš, da nije ono ti imaš svoj šablon, ja znam kako ja radim, sve blice mi, ne znaš šta. Mogu milo venčanja, nisam izvodio blice iz torbe. Jednostavno nije se uklapalo. To tako je. Tako je. Iskustvo i, i slušanje. Izuzetno važna stvar. Slušati klijenta, razumeti klijenta, razgovarati s klijentom, posvetiti tome vreme. Znaš, to, to su najvrednije, najvažnija stvar. Je zapravo zna, ono, dobro, detaljno razumeti klijenta i njegove potrebe i onda znati kako da mu napraviš. Oko druga, suprotno nagađaš. Koliko vi tu imate direktno kontakta sa klijentom, a koliko sa wedding planerom? Je li taj prvi kontakt isključiva preko klijenata ili neka to preuzme i planer? Zavisi. Zavisi od venčanja. Često nas klijent prvi kontaktira i onda nas on uputi na wedding planera kasnije, a u, u većini slučajeva planer nama šalje upit prvi, ali uvek insistiramo na tom razgovoru s klijentom i imamo tri neka poziva pre samog venčanja sa klijentima gde svaki poziv ima zbog čega se radi i stvarno pokušavamo u tim pozivima što više da saznamo o njima jer mislim, dešavalo se da dođemo na venčanje gde ne znamo klijenta, ali ti onda ne znaš, osjećaš se nesigurno, ne znaš šta da radiš, kako da pristupiš, u kom su oni fazonu. Ovako kada si ti završio te pozive, sa mnogo više samopoznanja i radiš i definitivno rezultat bude bolji. Da, već se poznajete, imate te neki prvi, drugi, treći kontakt. Da. A onda da. Ostalo ipak ide preko planera. Pa, u, sve ostalo ide preko planera. Znači, samo ti kontakti u smislu poziva su sa klijentom i oni dobiju naš broj telefona ukoliko žele da možemo uvek na WhatsAppu da razmenimo neke ideje ako oni žele da odvoje vreme za to. Mnogi klijenti ne žele. Mnogi klijenti svu organizaciju prepuštaju planeru i oni su tu uključeni samo u ta tri poziva, nekad bude dva, ali uglavnom tri koja imaju sa nama i onda ih upoznajemo ponovo uživo na venčanju. Ali su često onda u tim slučajima planeri dosta uključeni u komunikaciju. Znači, ima tu zavisi od tipa klijenta i onda i znaju i planeri da prepoznaju to. Često mi mnogo prolazimo s klijentom pa izbrifujemo planera, a često prolazimo puno sa planerom pa izbrifujemo klijenta. Znaš, zavisi samo od toga kako se tu ko postavio, oko koliko vremena na čemu želi. U stvari najzanimljivije je da najveći deo komunikacije vode Ana koja radi za nas celu komunikaciju i planer, a da krajnji rezultat radimo mi klijent u suštini ovaj, na, da, na terenu. Ovaj, ali da, to je... Pa dobro, kažem, jako puno tu ima tehnikalija, jako puno nekih detalja, nekih stvari oko planova, oko prevoza, oko smeštaja, oko, znaš, gomila nekih tu sad sitnica kojima je glupo da se mi sad bavimo i da se posvećujemo tome i mi, i klijenti, bilo ko to, to obavljaju ljudi koji su zaduženi za to, ali taj opet, kažem, taj moment poznavanja i shvatanja, prepoznavanja nekih, nekih osobina, nekih stvari, to, to nikad, mislim, gledamo da nikad ne prepuštamo slučaju. A, koliko tu sad, koliko je bitno posvetiti se planeru i, da kažem, negovati taj odnos sa planerom? Je li imate nekad da posao dobijete isključivo zbog i preko, preko planera? Pa, tako i treba da bude. Većinom tako. Većinom je tako. Mislim da se oni preporučuju klijentima. Tako je. Mislim, jako je teško doći do planera venčanja u inostranstvu, zato što planer ima veliku odgovornost prema klijentu da mu preporuči saradnike u koje on siguran da će obaviti posao kako treba. Što su skuplja venčanja, ta odgovornost je veća. I
bilo je teško doći do planera da uopšte žele da rade sa nama. Mi smo slali, ja sam poslala, ja mislim, našla 200 planera kojima je Anaša slala upite da mi želimo da radimo sa njima i od toga se nije desilo ništa spektakularno, zato što oni imaju već fotografe sa kojima su izgradili odnos i sa kojima žele da nastave da rade. Sve ostalo je rizik ako nisu radili sa tom pre toga. Tako da smo mi imali sreće da klijenti koji imaju dobre budžete su nas nalazili na Instagramu i pre planera. Znači imali su fotografa, imali su lokaciju i onda se jave kada nas bukiraju nekom planeru ili mi preporučimo planera sa kojima bismo mi voljeli da radimo. I tako smo dolazili do jednih od najboljih planera u Evropi sa kojima sada radimo. I prvo venčanje kada odradiš sa tim planerom da je on zadovoljan, nama se desilo ove godine u Rimu da na venčanju, znači još nije ni videla rezultat planerka, nam je rekla, e, imam sljedeće venčanje koje je tada i onda ulaziš sa njima u kombinaciju što je neuporedivo. U jednom ruku lakše, jer ne moraš toliko da tražiš ti klijente, ali u drugu ruku nosi sa sobom da neki klijenti možda uopšte ne žele da imaju kontakt sa tobom do samog venčanja, a mi insistiramo da imamo i onda tu malo bude ovaj... Znači ipak tu mora neki kompromis da postoji. Nekada bude kompromis, da, ali kažem, u većini slučajeva stvarno do sada se dešavalo da svi žele da imaju. Pa ne, trenutno, za ovu godinu i za sljedeću godinu nemamo ni jednog jedinog klijenta da nemamo komunikaciju sa njima ovaj, kontakt. Ne postoji. Može biti smanjen taj kontakt, može biti da smo se jednom čuli, ali ne, nikada se nismo, da se upoznajemo na dan venčanja, to čak smo, evo, zakazali smo, ja kažem, čak gledamo i da ne zakazujemo ni jedno venčanje prije nego što stvarno upoznamo klijente. Desilo se, ne znam šta je bilo, nam pojma, uglavnom smo zakazali jedno venčanje, Ana je rešila već booking, oni su platili, potpisali ugovor, sve je završeno bilo i ja opet kažem, ajde, rekao da se čujemo i bukvalno uključim se na poziv, kažem, ljudi, mi stvarno inače ne zakazujemo venčanje bez da uradimo ovaj poziv, tako da ajde uradimo sad poziv kao da ga nismo zakazali, da mi prođemo još jednom kroz ovo sve, jer stvarno mi je stalo da vas razumijem. Ja opet kažem, ali ne zbog nas, ne meni je sve, mi ćemo da uradimo to venčanje i sve je okej, mislim, posao je posao, nego zbog njih, da bi se oni osjećali slobodno pred nama. Jer ako on treba, to jest ako oni treba da ceo taj dan provedu pored nas, da mi njih slikamo, da mi njih pratimo, da mi stvarno budemo više sa njima nego njihovi roditelji najbliži. Da, vi ste im tu ono senka ceo dan. Sve vreme, ceo dan. I sad ako se ti ne osjećaš pored mene komforno, pa ne znam, mislim, želim ti da se osjećaš, želim ti da ti pomognem. Znaš, tako da više je to njima usmereno nego nama. Kako je bilo u početku da se vi osjećate komforno, ako radite neko luksuzno, veoma skupo venčanje, iz malog ste grada, živimo u Srbiji, svi smo odrastali skromno, kako ste uspjeli da se uklopite sad u taj neki potpuno drugačiji lifestyle? Ipak su to često i dosta imućni ljudi iz nekog možda višeg društvenog onog statusa. Kako ste uspjeli tu da se uklopite, da možda ne odskačete u početku, a da se i ne osjećate nekomforno? Graduativno je išlo. To je ono, stvarno, nije se desilo, smo mi za 2 godine krenuli da radimo s tim klijentima. To se desilo posle 8 godina. I svaka sezona je bila lestvica više, lestvica više. Ali imali smo sreću da smo 2020. godine s jednim studijom koji radi stvarno jedno od najboljih venčanja dobili poziv da radimo 2 odvojena venčanja, jedno Danilo sa jednim delom tog studija, a drugo ja na drugoj lokaciji sa drugim delom. I tad smo ušli zapravo ono, stvarno, to je vjerojatno bilo prvi dodir sa pravim luksuznim venčanjem i onda smo shvatili da to uopšte nije neki bauk koji smo mi u svojoj glavi pravili da postoji, nego kao venčanje kao i svako drugo, prati se protokol, ako si profesionalan, ono, imaš planera sa kojima imaš komunikaciju, da su mladenci su super, da ništa nije toliko strašno, samo se više para ulaže u stvari oko tebe i to je bilo ono... A ljudi su ljudi, mislim, nema tu priče. Nego je to isto, to je to. Znaš, kod nas imaš ipak taj, u našoj kulturi ima ipak taj malo strah od bogatih. Strah od toga da su oni loši ljudi neki, da su se kriminalom obogatili, ko zna šta, razumeš? I onda sad ti normalno da imaš negdje u podsvesti svojoj, a oni su, znaš, bogati, pa sad ja da li smijem da pričam s njima, ne znam, ovako i onako. Čovječ, s kojim smo mi ljudima provodili vreme i kako smo pričali, to znaš, to onda shvatiš, to najnormalno, mislim, ljudi koji su mi ništa, najnormalnije. Samo da, su samo zarađuju više, bolje, nula, ništa, da. Mislim, ništa. Možda glupo pitanje, ali poprilično mislim da je bitno. Kako se vi obučete za venčanje? To je odlično pitanje i izuzetno bitno. Ja, super pitanje, postavljaš, baš mi se dopada. Da, mi se oblačimo na venčanje kao gosti.
Danilo, zavisi od venčanja. Znači, mi uvek, opet, komunikacija s mladencima, s planirom, pitamo za dress code i sad u posljednje vreme je to glavno black tie, što znači da muškarac mora da je u smokingu, košulja, leptir, mašna, sve u fulu, cipele koje idu u smoking, a žena treba da je u dugačkoj haljini, uglavnom crnoj. Tako da, da, Danilo slika venčanja u odelu, full. To mi je najteži deo. Iskreno, to mi je najteži deo. Znaš da je 40 stepeni, ti čučkaš, skačeš, penješ se, silaziš, ja u sakovu i ono. Znači, to je. Cijel dan u sakovu? Pa ne, skinem u nekom trenutku, ponesem dve košulje i preslačim se, znaš da baš ne izgledam kao prasac. Ma realno, izguzaš se za 3,5 minuta, preznojiš za 5 ako je pa leto, a leto pa je... Pa kao, to je stvarno najteži deo. Ali opet smo naučili da biramo onda garderobu u skladu sa tim i odela da budu, da je smoking, ali da opet ima fleksibilnost neku jer moraš da se krećeš, da imala elastin. Da, meni se dopada, ja se obučem lepo, meni je malo lakše nego Danilo. Pa da, ali ne prepuštam, nije kao, nemamo neki naš kao tako se oblačimo za venčanje, nego stvarno isto gledamo prema venčanju. Glupo je da dođeš oko venčanja u nekom havajskom fazoru, sad ti dođeš u smokingu, malo je bez veze. Pa da, koktel uglavnom bude prvi dan. Mi kad slikamo venčanja, to su uglavnom trodnevni događaji. Prvi dan bude taj rehearsal dinner, što u stvari ne mora često da bude uopšte neka večera, nego koktel ili druženje i uvek ima neka tema. Da li i to je fotkate to, isto. To fotkamo. Mi fotkamo, znači, to venčanje i poslednji dan kada je neki pool party ili kada se oni opraštaju sa gostima, uglavnom bude pored bazena neko druženje da se malo refrešuju posle žurke. Tako da moramo u skladu sa tim da ponesemo garderobu koja mora da se ne zgužva, nosimo pegle sa sobom. Sad sve su nam veći koferi sa kojima idemo. Opet najmanje opreme. I kažem ti, ja vidiš kako se otvara priča, sve ti jasnije što koristim i aparate. Ne, mora da stane toliko. Odeću u 20 kila kofer. Fotoaparat unese se rubacima. I nosi. Koliko je tu bitno da stvarno da ne odskačete od drugih? Izuzetno. Da. Jel bi bilo u smislu, da li bi vas gledali možda čudnaš ipak morate da ste tašna maša. A ne bi li nas gledali čudno. Može se da dođeš, mislim, radili smo mi sa drugim, radimo sa videografima ili tako, pa vidiš, dođu ljudi obučeni bilo kako, mislim, ne prate svi to. Nisu svi u tom fazonu da se jako trude oko toga da sad to bude sve. Ali meni, na primjer, neko ko, izvini se da što sam upala u rečenicu, ali ko je toliko uložio u to venčanje i estetski da izgleda wow, i da mu dođe videograf, na primjer, u patikama i, ne znam, neke patike obuko koje su malo prljave i bermude neke i majica, ono, bez veze, a nas dvoje smo došli, stvarno se uklopimo kao gosti. I mislim da je mnogo lepše da se ti krećeš među te ljude tako, jer ti ne primete onda. Ovaj definitivno odskače od cele mase na tom venčanju ako je tako obučen. Tako da po meni je to nekako poslovna etika da pitaš i da pristupiš venčanju kao i svi ostali. A se osjećate lepo? Se obučite, sredite. Naravno, tako da ne. Obučeš odelo crno. Ipak daje malo i na samopouzdanje. Kad izađemo iz klimatizovanog, da. Ali mi kada dođemo, niko ne očekuje da ćemo mi tako da dođemo. I onda kada dođemo, mladenci su uglavnom u fazonu i ljudi vi bolje izgledate od nas. Dobro, to je super, mislim. Da. Vidi, još jedna opet vrlo interesantna meni, isto digres je mala, ali kada razmisliš o tome, pošto radimo destination venčanje, znači ne slikamo lokalno i mi nemamo svoju kancelariju, mi imamo svoju kancelariju interno koju koristimo za nas, ali nama nikada klijenti ne dolaze u naš neki prostor gde ćemo mi njima nešto da prezentujemo. Znači jedino kako mi njima možemo da se prezentujemo je kroz naš website, kroz Instagram i kroz to kako ćemo se mi pojaviti na tom venčanju. To je naš imidž, to je naš brend, to je ono. To je investiranje u naš lokal. Znači da imamo, da držimo kafić, verovatno bismo gledali da ljudi ne sede baš na nekim ono plastičnim stolicama, nego bismo napravili da to bude kako treba. Isto je tako i sa ovim, znači gledamo da investiramo u te stvari, da to jednostavno sve zajedno ostavlja utisak našeg brenda i neke naše pojave i njihovog iskustva kroz nas. I isto ti još, pa možeš ti da kažeš, znaš, to je onaj mentalitet, neću da se oblačim za venčanje, ne znam kako, udobnije mi ovome, pa to ti isto kao i da dođeš u restoran, neko kaže, ba neću da vam investiram u ambijent, jedite tu, dobra je klopa. Pa mislim, ima i takvih restorana, ali takvi restorani najčešće ne dođu na neki nivo. Ima, naravno, ima izuzetak o svemu, ali nama je nekako ovo i pogledamo da to ispoštujemo. Znači, bitno je to. To bi onda i da kažem možda neki savjet za kolege ovde da je bitno. Definitivno. Naročito ovde. Znamo svi kako, stvarno, ajde, da nešto ne prozivam kolege
znam dosta kolega koji stvarno uvek picnu, ali sam dosta puta i kad sam ja gost video da stvarno dođu, a pa drapa. Tako je, tako je. Tako da ipak je to bitno. Šta je najbitnije za pričanje priče nekih mladenaca? Da stvarno ispričate njihovu neku autentičnu priču od tog dana? Pa definitivno ta komunikacija pre. Ne znam šta bih još dodala. Pa komunikacija pre, da razumeš ti šta je tu uopšte priča. Da razumeš u čemu je njihova priča. Znaš, da li je to jedna porodica. Mi isto mladencima šaljamo uvijek neki, kao neki veliki upitnik, gde mi njih tu dosta nekih pitanja pitamo, ako on ima vremena, gledamo, stvarno insistiramo da to ispune i ispune u 99% slučajeva. I tu je dosta pitanja u smislu da li imate neke specijalne situacije u porodici. Kroz jedan od tih poziva isto mi dosta ulazimo s njima malo dublje, da ih razumemo i uvijek im kažemo što vi nama više podelite vaših ličnih detalja i o vama lično, to ćemo mi bolje razumeti vas, vašu porodicu, grupu koja je na venčanju i znaćemo kako da onda to pristupimo, da možemo da napravimo fotografije koje su na neki način značajne, vama bitne. Znaš, da li ako su mama i tata razvedeni, da možda na neki način, a nisu možda dobrim odnosima, da, znaš, gledamo da prikažemo to sve kao neki dokument, opet kažem, tog dana u tom nekom vremenu. Da se to sve može nekako uključiti u tu priču. Naravno, kažem, nije nam to sad neki pretjerano veliki fokus, ali što više znamo i što bolje mi možemo da razumemo kako da im pristupimo, na koji način da ih prezentujemo, na koji način da ih predstavimo, to će, tako ćemo i... Mislim, kažem, priča šta? Priča dana venčanja, nema tu neke filozofije. Spremili se, venčali se, zabavili se. Ne znam da što sad neko mi priča storytelling dana venčanja, pa šta, uvijek je ista priča. Ali malo ta dublja priča, malo dublje razumevanje odnosa ljudi, ko je tu kome šta i tako dalje, to je ono gde leže ti neki male nijanse i detalje u priči, ja bih rekao. Kako možete, jel postoji to onda neki balans između možda nekog čistog dokumentarnog pristupa i opet nekog možda malo višeg ono, artistik, umetničkog, da probate ipak vi nešto da možda mrvicu iscenirate, da nešto uobličite da to izgleda? Najbolja stvar u našem slučaju je što nas je dvoje i što Danilo i ja imamo potpuno drugačiji pristup fotografiji. Dobro, koji kakav? Ajde, pogodi. Da si ti artistik? Možda. Da, ja više žensko, slikam dokumentarno i ja slikam prirodnim svetlom uglavnom. Aha. Danilo više slika portrete, pozirane fotografije i više slika flashom. Ja... I što se tiče njegove fotografije, ja sam više tu kao art direktor da govorim, ej, ajde ovo, da uradim ovako, ajde ovo onako. Ali ono što je sjajno je što mladenci onda dobiju kombinaciju te dve fotografije i to kada se prošara. Mislim da bi jedno i drugo bilo okej, ali ne fenomenalno, kao kada oni dobiju jedan i drugi proizvod zajedno. Tako da... I što bih dodao još, dosta smo imali venčanje gde deo fotografija koje deluju kao da su dokumentarno zabeležene su zapravo scenirane, ali scenirane na način da smo mi napravili neku, evo sad primjer radi, u Italiji smo, oni došli su iz Amerike gosti, žele da im napravimo fotografiju da se jede pasta, da se oni zabavljaju, da se smeju, da se zezaju i vidi, ti nemaš šanse da dokumentarno napraviš takvu fotografiju jer će uvek neko da duva nos, neko će se briše, neko će da se češe, neko će nešto previše tu ljudi da bi ti to sad napravili, to stvarno bude neka scena. Zašto onda to ne napraviti? Kao, to je, meni, ja to vidim kao neki vid portreta koji u isto vrijeme i priča o tome, smešta ih u tu scenu. Znači. Tako da smo sve više počeli da vidimo priliku u tome da kreiramo scene zajedno sa klijentima koje će njima ispričati kroz možda jednu fotografiju malo bolju priču o tome gde su bili, šta, kako je to izgledalo i tako dalje. I možda to nije zapravo bio taj trenutak u smislu da se desio izabeleženje dokumentarno, već je kreiran sa namjerom da se jednom fotografijom ovekoveči možda ceo taj, da kažem, trenutak, ceo taj događaj. Sutra će oni tu fotografiju da izrade u rame ili što god, njihova deca kad to pogledaju, neće oni se pitati je li to stvarno ili nije stvarno. Jer na kraju, kada se malo odaljiš, to je stvarno. Oni su stvarno tu bili. Mi smo se samo... Ne, proživjeli su to. Oni su to proživjeli i mi smo samo se tu potrudili da napravimo fotografiju toga bez da pokušavamo da je kreiramo i prepustimo slučaju da li će se desiti ili neće. I dosta takvih fotografija smo počeli da radimo i dosta klijenata imamo koji žele da srađuju na kreiranju takvih fotografija i to su najbolje radili. Htela sam da kažem da kada smo krenuli da se bavimo fotografijom, radili smo te sešene gde smo zaista pozirali mladence maksimalno i onda je postao trend dokumentarna wedding fotografija i mi smo prestali da poziramo mladence toliko i prebacili se potpuno u dokumentarnu fotografiju i onda smo shvatili da
puno toga je prepušteno slučaju. I ne možeš da dobiješ te fotografije koje bi ti koristio pre svega sebi za portfolio, a oni će opet da dobiju fenomenalne fotografije. I tad smo krenuli ponovo. Ajde da probamo sada da malo, ako se desilo da je u toku sečenja torte mlada, ono, upao konobar i kao, što se u Srbiji dešava, redovno. Bio na fotografiji, pa šta sad, hoćemo imati, hoće to biti fotka torte? Ili ćemo da kažemo, ponovno, ej ljudi, ajde molim vas, samo još jednom uradite to, gledajte se, poljubite se, ništa to nije neprijatno ako ti iskomuniciraš pre svega s njima, da li njima to okej? Okay? Mi opet pričamo s njima, da li vam je u redu da mi neki moment ponovimo ako se desio, evo sad sam rekla to, ta crkva koju smo slikali u, ovaj, u Švajcarskoj, prelepa ceremonija, sve, ali oni nisu stajali na centru tog oltara kada je bio prvi poljubac. Mi imamo sliku prvog poljubca koji će oni da dostavi. Ja sam prišla i rekla, to je Danilo sam prišla da Danilo kaže. Ajde, molim te, zamolim da ih na kraju kada svi gosti izađu, oni će svakako da čekaju da mi izlazak, da ih ufotkamo centralno tu, još jednom da se poljube. I mi tu fotografiju koristimo kao marketing materijal. Mm-hmm. Mislim, ja ću tu fotografiju da objavim. A i njima da dostaviš tu fotografiju, oni nemaju pojma da li je to. Bukvalno nemaju znak. A ti si napravio 10 puta bolju fotku. Tako je. Tako da sada stvarno dajemo sebi za pravo da priđemo i da kažemo, naravno da nećemo u toku prvog poljubca biti u fazonu da ga diramo, mladoženu kao ajde uradi ovo ili ono. Pomeri, ali nađeš ono, osjetiš kad je situacija, to možeš da uradiš. I da... Na istom venčanju kako su mene sabili uz onaj zid, nema vidi oni, izašli su iz crkve, skroz sam nešto do zida stao, ne auta, ne, do nekog auta iza, ne mogu da se pomerim, i oni oko 10 cm ispred mene krenu da se ljube. I ne mogu da ih uslikam. Vidi, nema, a scena nema prelepa, crkva gomila ljudi oko njih i on, dvoje se poljube. Ja kao Danilo, propustili smo moment i on kao, ma daj bre, kao pitaći samo da se još jednom poljube. Samo kao ljudi, ajmo sad 5 koraka iza i još jednom se to poljubite, ljudi vi, ajmo ono aplauz, i ista je stvar. Ali jednostavno nije bio moment i sad je li bolje da im napravimo tu fotografiju, da imaju tu prelepu fotografiju i kažem, oni kad jednog dana pogledaju to neće ni se setiti. A onda, pa i setit će ono se u prvog momenta svakako. Fotograf pitao da se pomerimo upravo to, nego će se setiti kako je njima zapravo bilo i kroz fotografiju. I opet, još jedna mala digresija, ali dosta često fotografije postaju, znaš, izmešati se kad je nešto prođe neki dug period, ja znam po nama i po našim fotografijama, izmešaju ti se sećanje fotografije. I ti onda počne da se sećaš kroz fotografije, kroz to što vidiš na fotografiji, to ti postaje sećanje. Tako je. I ti sa te detalje, to meni neko pitao da se pomeri ili nešto, to je nebitno. Ali ta fotografija, bez nje, mislim, mnogo je bolje da imamo, ili tako, pa i kreiranu, nego da je propustimo. Mislim, razmišljam na taj način. Ali koliko je ovo, ja mogu sad kad setim, koliko nekih sećanja imam samo izgrađeno na osnovu nekih fotografija. Tako je. I to je izuzetno važan faktor. I izuzetno važan faktor koji isto komuniciramo s klijentima, da im kažemo da baš to, znaš, vaše fotografije sećanja će se izmešati i jako je važno da izaberete fotografa čije fotografije, to ne moramo da budemo mi, ali jako je važno da izaberete fotografije čije fotografije liče na vaše sećanja. To mi je užasno bitno. Zato što... Neki ljudi su više emotivni i sentimentalni, poetični. Mi nismo fotografi za njih. Znači, imaju fotografi koji prikazuju ta osjećanja kroz svoju fotografiju i isto fotografišu venčanja. To je fotograf za njih, ali to je retko ko to zna, to moraš zaista da razgovaraš sa nekim ko bi ti objasnio i da ti možda kaže, ja nisam najbolji fotograf za tebe, ali daj da ti nađem onda ko jeste i da ti pomognem u tome da ti dobiješ za sebe najbolji rezultat. Jel ostavite nekada jednostavno klijent nije absolutno za vas? Naravno. I kao kaže, ja mislim da ipak možda fotograf da, takav i takav, taj i taj možda bolje za vas, kao mi nismo. Pa mislim da je to samo plus za, mislim, za nas i za njih. Kako klijenti reaguju na to? Ne verujem, znaš, da bi neko očekivao to. Pa ne bi, ali ništa, mi njima, ne kažemo mi njima, vi niste klijenti za nas jer ste nam bez veze. Mi im vrlo jasno objasnimo, mislim da mi nismo pravi izbor za vas kao fotografi, jer naš rad odlikuje to i to. Vi, ono što želite i što vi cenite i što se vama dopada, što vi vrednujete, je nešto drugo. Mislim da je mnogo bolje da nađete fotografa koji dostavlja upravo tu vrednost kroz svoj rad, a da mi nađemo klijenta za taj datum koji će videti vrednost u našem radu. Znaš, ništa... Da, pošteno, fair and fair. Apsolutno, ono, fair i korektno, ne vidim zašto. Ali vrlo retko se to dešava. Praktično, pa da, možda malo, par puta da na prste da izbrojiš, da se to zapravo desilo. Jer kažem, kad oni dođu, naš, prikazujemo uglavnom na Instagramu ono neki naš najinteresantniji rad, ne gledamo da se uklapamo u šablone i tako dalje. I onda i ljudi kada dođu do nas i kada nas vide, to su već ljudi automatski koji imaju, videli su nešto. To je već odradi filter. Pre-wedding, jel se radi
taj prvi, drugi, treći dan, ako ste tri dana na lokaciji, kada radite taj pre-wedding? Nikada. Mi ga ne radimo skoro uopšte. A uopšte? Izbacili ste? Puno su izbacili. Mislim, nema, redko kada mladenci očekuju u inostranstvu tako nešto. Zato što, evo razmisli, ako oni dođu iz Amerike, pet dana da budu tu na lokaciji nekoj sa gostima, mislim, zašto bi oni dva sata ili tri sata bilo kog dana odvajali da imaju samo fotografisanje? Iskreno, i nama je malo čudno da budeš tri sata sa nekim i da ideš po lokaciji i slikaš, mislim, ne znam, nekako ne osjećamo se u tome najkomfornije. A osim ako nema neku priču iza toga, pa sada ima smisla da se to radi. Tako da, mi smo ove godine imali jedno fotografisanje. Dva pre-weddinga. Koje je drugo? Michelle i Oliver i ovamo Helen Jansson. A, ali ne Michelle i Oliver, je bilo rehearsal. Bravo, bilo je rehearsal, da, posle da, toga. Da, imali smo jedan pre-wedding samo ovaj. Da. I to nismo imali, ne sjećam se, kad je neko jedan dan bukirao samo za slikanje. Tako da, sve što se vidi na našem Instagramu i to je real editorial slikano na venčanju ili ako mladenci nemaju venčanicu na sebi nego neko drugo haljinu ili ovaj odelo, to je slikano na rehearsal dinneru. I session koji mi radimo, na primjer rehearsal dinner, znači večera kada dolaze svi da se upoznaju, da se vide ko je tu od gostiju, pre nego što krene venčanje, da već znaju svi jedni druge pomalo. To traje uglavnom 3-4 sata, mi dođemo 2 sata na taj event, uglavnom, ako ne traže više. I u sklopu ta 2 sata mi izvučemo mladence na 10-15 minuta, uradimo im ono 20-30 portreta da imaju kao uspomenu sa tog dana. Na dan venčanja mladu izvlačimo, kada se spremi, opet na 10-15 minuta da uradimo njoj same portrete. Mladoženje isto uradimo u toku njegovih priprema njemu portrete, radimo portrete posle ceremonije isto 15 minuta njih dvoje i eventualno ono kad je golden hour još 10 minuta, to je sve što mi imamo od sessiona. Mi nemamo 2 sata da slikamo mladence, to taj luksus se nije desio, ne pamtim kada, i eventualno još, znači treći, ali lakše je mnogo praviti fotografije kad imaš scenu oko sebe, italijansku vilu, gde je dekoracija, ne znam nija kakva, ti za 15 minuta možeš napraviti sadržaja ono, da imaš i za sebe i za njih fenomenalnog, nego sada ti u Beogradu kad smo fotografisali ti moraš da ono, zamažeš sve, da tražiš uglove gde se ne vidi ono, kontejner iza nekoga ili, mislim, znamo svi kako fotkamo i tražimo upravo, najviše vremena možda prolazi da pronađeš lokaciju na kojoj ćeš da fotkaš, nego samo fotografisanje. Da, to smo pričali kad smo se čuli pre ovog snimanja, gde god da uperite aparat tamo, prelepo. Sve je lepo. Sve. A ovde morate da birate gde ćete, a tamo... I tu možemo i da kažemo ono što smo pričali, u stvari, da koliko je to poseban, iako zvuči kao da je to lako, ali ti kada izađeš iz Srbije u kojoj si navikao da prikrivaš svojim kadrovima šta je iza ili ono, da dobar deo sakriješ, a da prikažeš samo ono što je lepo, jako ti se navikne mozak na to i onda ti je teško da dođeš tamo i sad ti da pokušaš, posebna vrsta veštine je da ti naučiš kako da sad ti prikažeš da je sve lepo na fotografiji, da prikažeš iako jeste sve lepo, ali da ti znaš kako da kadriraš, a da to ne izgleda banalno, nego da stvarno izgleda dobro. I to trebalo nam je neko vreme da se tu uvežbamo sa tim da izađemo iz toga nekog, kažem, jednog realma fotografije venčanja i nekih, ono, neke vrste venčanja u ova druga i da zaista znamo da prikažemo. A i lokacija je uslovljavala to način na koji fotografišemo. Mi smo u Srbiji ono, 1-4 blenda, da se što manje vidi iza, i objektiv ako može ono 50, 35 maksimalno, ali nemoj 28, nismo ni imali, sad ono na 28, 11 blenda. A sve je lepo. Da. Koliko je teško izabrati gde uperiti u stvari onda fotoaparat? Nije što teško, samo pičiš. Samo roke. Pa ne, nije teško izabrati, više je to sa stvar, kažem, da ti iskoristiš maksimum iz svega toga, jer, znaš, da zamisliš kako bi se sad odao neki film, kako bi kadrirali za film, kako bi napravili scenu ovde, šta bi uradili od ovoga, jer, kažem, to je sad stvarno skroz drugi sistem razmišljanja, znaš, oni za film dođu na brutalnu lokaciju i tu ga snimaju. Ti sad imaš istu tu privilegiju i sad i ti treba da razmišljaš tako. Ne dođu za film da snimaju venčanju u, ne znam, nekoj sali u negde u Borči, pa sad oni se tu nešto krpe oko toga. Znaš, oni izaberu sebi lokaciju. Da bude lepo. Ti ovdje imaš sve rešeno, sve ti je postavljeno, sve je savršeno i sad je na tebi samo da ti znaš kako da od toga zapravo napraviš da to još dodatno bude. Wow. Pomenula si blendu. Jel stvarno sad ono, zatvarate blendu, rekli ste mi kad smo se čuli da kao planeri traže
da im ne zamućujete da se vidi sve. Tako je. Pa ja kad sam došla na venčanje jedno, ja sam navikla sad ono 1.8 pa da tu cvet jedan u fokusu, ali ima lepo tamo zamućenost i dubinu i kao onda smo bili ne. Bili smo na jednoj konferenciji gde smo mi predavali, gde je planerka pričala, znači mi smo bili predavači, naučili od predavača, to bi mi bilo fenomenalno, kao da ja želim da meni se vidi sve. Znači kad mi slikaš to, želim da je sve oštro. I ovaj cvet od gore i ono stolica dole da je slikaš. Baš mi je to bilo kao wow i apsolutno ima smisla. Pa naravno ima smisla, pa zamisli fotografiš na neko auto i slika ga na 1.4, fokusiramo u prednji farovo i za zamućeno, pa evo ga naš auto. Pa... da, hoće da se sve vidi, da se prikaže. Pa normalno da hoće, mislim, razumeš, to je... Blenda služi, ili tako, otvorena blenda služi da stavi fokus na nešto. Ti hoćeš da prikažeš sve, pa kako da stavim zatvar. Blendu 1.4? A to utiče onda isto na stil fotografija. Apsolutno. Da, onda opet iskače, ako svi otvaraju blendu, vi sad zatvarate i su u nebesa. Blitz. Sharon. Tu ti je još jedan odgovor, zašto smo uzeli R6? Čitao sam neke recenzije, kaže da je bolje u low lightu. Pa zato što manje megapiksela ima na senzoru, pa da. Onda drugačije valja se nešto struje, reguliše. Ima tu tri stvari. Ne znam, ste probali u Lightroom, Photoshop, gde editujete? I Lightroom i Photoshop. E to, znači idete Lightroom pa onda Photoshop. Ne, neko preskače Lightroom, samo Photoshop, pa zato pitam. Ima u Lightroomu sad nova opcija Denoise. Mm-hmm. Znači stavite... Probala sam. 56.000 ISO. Očisti ga. Nisam editovao, ima jedno 10 godina. Ej, ko edituje od vas dvoje? Šer, ja se ne bojim tim ušte. Ja i AI sada. Šta radiš sa AI? Editujem mi fotke. Češ da nam odaš? Naravno. Postoji Imagine AI, se zove software. Evo sad su nas zvali da im budemo brand ambasadori. Nismo još ali... Poslaćemo im isačak iz podcasta da vide da reklamiramo. Ne, oni postoje već, pošto mi idemo po tim evropskim konferencijama, pričamo već jedno 2 godine i kao postoje već 1.5 godine sigurno da ja znam za njih. I svaki put kad smo mi na toj konferenciji, oni nas vrbuju. Ajde da probajte, evo vam, samo probajte. I ja nikako da nisam bila zainteresovana za to, ma nema šanse da meni je, a ja sam sa obradom, znači Danilu ne bi dala u životu da pipne fotografiju, razumeš? Ja nemam pojma. baš sam tu, minimalne razlike meni prave jako veliku razliku. Tipa temperaturu za jedan, ako pomerim, to se gleda koliko ide. I kao da je aju da prepustim. I onda, znači, fenomenalna je stvar. Tebi, ti Lightroom katalog ubaciš u njihov softver i on ti treba 3000 fotografije da si obradio u Lightroomu, da ubaciš u njihov softver, da on nauči kako ti obrađuješ u odnosu na fotografiju. Ja sada ubacim, završim venčanje, odaberem fotografije, ubacim u Lightroom da se napravi katalog, taj katalog onda importujem u AI, u taj Imagine, i on moju obradu zapravo koristi. Moj preset sve to učio je i obradi mi fotografije. Ponovo otvorim u Lightroomu, za nekih pola sata imam obrađeno cijelo venčanje i onda idem peške naravno svaku fotografiju šta treba, ali mi drastično smanjuje vreme koje sada koristim za obradu i dalje uči. I ti dalje, kada sam sad ja napravila ponovo sve to tvikovanje, njemu kažem sad nauči ovo što sam uradila i sve bolje i bolje kako vreme prolazi. Sad si me ostavila bez reči. Ne ostavlja, znači ne dovodite do 100% proizvoda. Ali ne mora da znači da neće, mislim u jednom trenutku. Kako se zove? Imagine AI. Imagine.ai. Imagine.ai. Imagine. Da. I naplaćuje po fotografiji. Po fotografiji. Koja je cena? 0,01 cent ili tako nešto. Pa ne, 1 cent. Ne znam. 0,01 euro. Da. To i onda ti može dodatno da ti naplati ako hoće da ti pravi odmah masku na svim fotografijama isto nešto doda, ali tipa ne znam, 50-60 evra na 500 slika ono bude. Što... A nije, onda nije 1 cent, onda 10 cent. A ne znam matematiku. Nebitno, isplati se. Ma, možda sam sad lupila, pažnje, ali povezala sam karticu, ne znam, ni ne gledam iskreno, ali se definitivno isplati, mislim, 10 ne isplati, ja bi platila i mnogo više samo da imam više vremena. Znači, baš nauči kao stil i... Ja sam jako, jako skeptična bila. Evo, juče sam pisala baš njima, pošto su nas ponovo zvali. Kažem, ljudi, probala sam, oduševljena sam. Oduševljena, evo Danilo zna koji sam ja problem imala da bilo kome dam da bilo što radi. Mm-hmm. Ali ovo je sada kao... Faktički ti radiš. Faktički ja radim, ali ne radim, da.
Ovaj, ali traje to i dalje, to nije da ja obradim sada venčanje za pola sata, ja prolazim sve te fotografije, onda Lightroomu ono, kropujem, radim dodatno što treba od tvikovanja i onda još sve te fotografije u Photoshop. Tako i da... onda još Photoshop izbaci ovaj, kako se zove, Generative Tool koji mi je isto ubrzao. Pa da, ali se zarobila jer sad je u fazonu a dobro, da, sad je... tamo čačka, sklanja. Sve skidem što, da, da, u pravu si. Mislim, možda i više vremena sad mi odlazi na to. Ja sam to skontao, editovao sam neke fotke isto kao, ajde, već sam na fotkanju računao, a zamenit ću ovo, zamenit ću ono. Kao me se dao lakša, ja sam samo napravio i još to, više to, posla. To. Malo dugo mu traje taj lag ima, ono dok on to ne procesuira. Ali dalje beta. Da. Ja kontam kroz godinu, da. 2-3, to će biti... A ti ubacuje golubove i tako neki nasumični objektivni. Ume nekad. Ne, na što mi je najgore? Ajde to kad nešto, dobro, napravit ću drugi prompt. Kad označim neki deo i on mi izbaci, ne znam... ne može, kao zabranjuje mi da to odradim zato što ima, ne znam, seksual nuditi vamo tamo, a ja ono, ne znam, hoću da izmenim ciglu na zidu, mislim. Probao sam jednom do duše, bretela je bila ostali, kao ajde skinem sa portreta i to mi nije dao, ali onda uzmem, maskiram sve okolo u belo, ostavim mu samo da on uopšte nema kontekst šta treba i kao onda možeš. Mislim, kao pametan je, ali i glup. Da. Tako da tu je negde... Ja sam skontala, ima i onaj sad remove tool, to je isto novo. To nije bilo pre... Da, samo beliš odmah, on ga odmah skine da, sam. Da, kao healing brush, ono da koristiš. I onda sam skontala koliko puta koristim taj generative za nešto što sam bukvalno tim klikom mogla i kao čekam 5 sekundi da ovaj odbradi. A mogla si sa healingom ili nešto da ga skloniš. Razmazit će nas malo. Je. Ali stvarno, ovaj Imagine, ovo mi je... Mislim, mi sad ja i koristimo... na sve strane, sve da možemo ga implementiramo stvarno, mislim da nam je promenio život u prethodno 2-3 mjeseca. Šta ste još implementirali? ChatGPT, dobro, to baš koristimo. Mislim, koje spreke, da se sve živo. Na koji način? Evo Danilo ga siluje. Kuckam se u 2 ujutro s njim. Da, pa pitan ga svašta. Pitan ga glupost. Reci 8. To znaš kako kad se Siri pojavili, to pozumiš pa ga pitaš glupa pitanja, ono pričaš. Sada. Ne, pa znaš kako, kurseve te izbacujemo, dosta mi tu pomaže, na primjer, iskucam full kurs i sad nisam native u engleskom, ok, naravno, da mi engleski mora biti odličan, ali nismo native. I sad, ja iskucam tekst, dam njemu i kažem, ajde sad mi prepiši ovaj tekst, samo da zvuči kao native English, razumeš? I on mi onda napravi, formatira mi ga da zvuči neuporedivo bolje nego što bi ga ja, na primjer, napisao. Onda, na primjer, uzmem, ugovor sam sad kompletan, ugovor sam uradio reviziju, pitao sam ga, vrhunska stvar, znači ubacim ugovor i kažem mu, odnosno, moraš da znaš kako da ga promptuješ, stvarno, i onda ga pitam, ne znam, da, ja sam fotograf venčanja, dao bih ti sada moj ugovor, ali mi ti reci, ono, da li ima nešto pre toga da mogu da ti dam od informacija i da bi ti stvorio kontekst, a ti si, ono, world class attorney. I on, i on mi postavi 5-6-7 pitanja, ja mu odgovorim na ta pitanja i on kaže, ok, sad mi daj ugovor, ja mu onda kopiram, pastujem full ugovor, samo ne treba ubacivati lične detalje, ni slučajno. Znači, to ono, gledam, da, znači, sve izbacim od tih ličnih detalja, to jer kaže da može da ubaci nekom drugom. Aha. Ne, on sve hrani bazu podataka sa tim. I onda mu ubacim ugovor, dam mu, on mi ga prepiše ono, na novo nešto, doda izmijenjeno. Ja mu kažem, ok, sad si ovaj uradio, ali reko sad ajde reci mi kao ono, world class attorney, šta su stvari koje bi ja trebalo da dodam u ovom ugovoru, na šta bi trebalo da obratim pažnju kao fotograf venčanja, koji putuje, znaš, samo, bukvalno kao da razgovaraš sa nekim, samo je važno da preći preko te barijere, da pričaš sa AI-em, nego stvarno uđeš kao u razgovor sa advokatom. I ne možeš da veruješ, posle jedno, trebalo mi naravno vremena, ali za jedno, recimo, pre podne, sam kompletan ugovor tako dobro formatirao, totalno druga, vidim ja da smo ono neuporedivo bolje zaštitili sebe i klijenta i obradili mnogo više aspekata u svemu tome, tako da ono, mislim da... I naravno on ti kaže, no, ja nisam advokat, ali jeste, mislim, položio je pravo sudbe. Da, ja sam do sad, kako mi treba, brifujem ga informacijama, ali viš, nisam ga pitao da mi kaže koje su mu informacije potrebne. To ti je najbitnije. Najbitnije je da ti njega pitaš, da on tebe pita pitanja, da ti njemu daješ kroz to informacije i da mu dodatno još puniš i onda mu tek zadaš zadatak posle 7-8. A samo dok prekopčamo kako razmišljamo u toj konverzaciji sa... To je normalno, to je kao da dođeš kod advokata i kažeš mu dobar dan, napravite mi ugovor za venčanje. I on kaže, ok, evo ti nešto, pa ne može, da, ali ti kad mu dođeš i kažeš, dobar dan, ja sam fotograf venčanja, putujem sve, to mi imam klijente odavde, odande, znaš. Šta vam je još potrebno? Recite mi šta vam mogu da kažem u sebi da biste vi meni napravili najbolji ugovor. I onda tebi postavlja pitanje, ti kažeš, aha, ja bi možda, najnormalniji razgovor. Ali ne možu, znaš, teško je to razumjeti. Da, teško je da pređeš barijeru. Jel ga kucaš u istom promptu? Ne, pa za ugovor da, sve za ugovor da.
A onda uzmem ceo taj ugovor, na primjer, sam uzeo, ubacim ga u novi prompt i kažem, hej, imam ugovor za fotografiju venčanja, jedan, ajde ga pregledaj i reci mi šta, ono, kao svežim nekim, ono, pregleda, on mi pregleda i vidim da mi nalupeta neke gluposti, onda to, on se u tom jednom promptu hrani svim onim gore, tako je, uči tako o tebi. Tako da, znaš, gledam, naravno, moraš ti to sve da pregledaš, da pročitaš, da ti je jasno da to stvarno sve ima smisla i nije to sad nikad, ne znam kakav ugovor, kompleksan, mislim, slika venčanja, mislim. O, dobro, opet treba imati da se ogradite. Ali je vrlo, vrlo dobro to odradio. E-mailove, na primjer, kažem, isto sad mailing listu gledam da imam tu da malo pokušam da negujem sa fotografima koji su kupili naše kurseve, sa fotografima koji planiraju da kupe kurseve, da im dajem tu neke informacije. Opet, iskucam kompletan e-mail, dam njemu i kažem, ajde ti mi sad ovaj e-mail malo ono... Ali moraš da mu daš opet prompt. Ako mu ti samo kažeš, hej, prepiši mi e-mail tako i tako, on će ti ubaci milion prideva, izvučat će kao besmisle, ono, baš retardiran. Ali ako mu kažeš, hej, napiši mi e-mail, kao, ne znam, ono, da zvuči malo muževno i da se izražavam jednostavnim jezikom i da je, ne znam, grade, ono, znaš da imaš ono kao grade 5, na primjer, da mu bude kao za peti razred, da možda pročitaš. Znači, možeš da znaš šta mu kažeš, kako da napišeš, što nije nešto komplikovano. Mislim, samo kažem, opet se staviš u ulogu nekom normalnom da govoriš ovaj, nekoj normalnoj osobi, da će ti uglavnom ovaj, super rezultat. Ja znam, pričao sam sa jednim poznanikom, on obavezno u promptovima je najkulturniji mogući, molim te, zdravo, dobar dan, bukvalno fazonu sve kuca u tom jednom promptu za tu neku temu, kaže, ja hoću da mu prezentujem kakav sam ja kroz sve to, da bi on onda počeo tako meni da odgovara, da tako slaže, tako da slaže rečenice, pošto mu je to opet potrebno za posao. I kao, bukvalno, pazi kako mu se obraća, da bi mu se on tako obraćao nazad. Apsolutno. Tako je. Ovo je tema, možemo da... ode ceo podcast. Ali je fenomenalan alat. Da, treba i ljudi da koriste. Može se koristiti na gomilu stvari. Da ne beže od toga, nego da prigrle. Tako je. Da se malo sad vratimo na temu, mogli bismo ovome satima. Jel imate možda neke omiljene, znači treba mi omiljeni mladenci, omiljena lokacija i omiljena situacija? Ne mogu ti kažem za omiljene mladenci, stvarno, jer ne, mislim, ne, kako da to... Kako da nam se nečija priča izdvojila. Aha, da nam se to nešto desilo. Pa mi uvijek pričamo tu jednu priču koju smo doživjeli kada smo radili pre-wedding. Uhvatio si nas. To je bilo 2018. godine. Došli smo u situaciju da su nas pozvali Kinezi da im radimo pre-wedding u Parizu. Sad mi smo stvarno želeli, jer smo gledali puno puta kako neko radi takvo fotografisanje u Parizu, da mi to radimo, i kada smo se pohvalili kolegama, oni su bili u fazonu, ma ljudi, kao to vam je najgora stvar koju možete da radite, da slikaš Kineze po Parizu. Oni bukvalno ideš ono od Eiffelovog tornja do Louvra, ideš redom te lokacije. Odsije i u barici. Da, ono hoće najčizi fotke. Turistički flyer, ono da obiđete. Bukvalno. Ali mi kao, ma ne, mi to hoćemo da fotkamo tako nešto u Parizu, i mi dolazimo u Pariz i cool neki likovi, ovaj, to dvoje. Slikamo, cool, fini, da. Vrlo onako sa poštovanjem sad prema nama, oni su inače iz Australije, došli su u Pariz da ih mi fotkamo. Znači, to je iz Australije, iz Hong Konga. Povod je bio njihov dolazak, mislim, ono meni je bilo kao wow, ovaj, nije nas neko zvao da imamo na lokaciju, nego je neko doletao u Evropu zbog nas. Ovaj, i mi sad s njima ono, se dogovaramo oko fotkanja, dva dana smo ih slikali i slikao mi njihov, završili fotkanje, sve super prošlo, onako lepa komunikacija bila među njima, i oni kao nama, i hoćete sa nama da pojedemo picu sad na kraju, ovaj, kako smo završili sve, a mi ujutru treba da idemo na avion za Sombor, za Srbiju, i ovaj, i mi kao, pojede što tamo, imamo još malo vremena, i njih dvoje odu da se presvuku i vraćaju se. Izvini samo, a on je pre toga bio u kompletnom smokingu, a ona je u čipkanoj haljini. Znači, ni baš čipka, ono, elegancija. Romantično sve. I izlaze ono dva gangstera, bukvalno. Znači, njihova garderoba kao privatno što se oblače, a to su neke dukserice velike, kapuljače, farmerice, nešto pocepane iz iscrtane. Full, neki hologrami po njima, nešto. Emiko...
Šta je, ko su ovi ljudi? I pritom su se nama predstavljali s njihovim, pošto Kinezi imaju to ime koje koriste internacionalno i neko njihovo ime, i daju nam ruku i govore nam kao njihovo kinesko ime. I mi kao, što se ovdje se desilo? Kao, bukvalno. I mi krenemo u priču sa njima, kao ljudi, ono, totalno sa drugačijim fazonom nego što smo bili, što smo se upoznali sad ova dva dana. I onda oni nama kao pričaju, pa da, kao ono, venčanica, nekako se očekivalo da će tako da se slikaju. I mi skontamo koliko ljudi uđe u tu ulogu mladenaca, da ne uopšte ne razmišljaju o sebi i ko su oni zapravo. Oni su mogli da iskažu isto to ko su oni i kroz neku drugu kaljinu i to. I koliko često ne razmišljamo o tome. I to, mislim, proveli smo s njima fenomenalno večer. Mi smo plakali kad smo se razdvajali sa njima. Ali nam je to baš ostalo kao da zaista moramo da pričamo s ljudima, da ih upoznamo i da ih usmerimo ukoliko su otišli u pravcu toga da samo postanu mladenci, da ne treba da budu to. Da se ne maskiraju mladenci. To je... To možda iz nekog neznanja, straha, očekivanja drugih ljudi. Naravno. To je kulturološki. I tu smo ozbiljno uzeli to sebi kao misiju. Ono, ajde da pokušamo da radimo na tom osvešćivanju ljudi da venčanje ne mora da bude maskiranje mladence i neki protokol, nego da stvarno venčanje može da bude jedan lični izraz i zaista nešto da ćeš ti, kažem, da pogledaš to i da stvarno, apropo one prethodne priče, vidiš sebe, ko si ti bio tada nekad. Ako to značilo da si ti tada bio neko ko se maskirao mladence, okej, okay, to je govori o tebi, ali ajde da probamo da to izbjegnemo. Da, ogolite malo. Da. Jer vam ide za rukom to, jel budu neki kufuzon koje htjeli smo, ono, standardno, tradicionalno, kao, hajde ipak da probamo. Koliko su voljni da ipak izađu iz okvira ako žele inicijalno da se drže okvira? Što više idemo u ta skuplja i luksuzna venčanja, to je ponovo sve klasičnije. To je jako zanimljivo. Ti ljudi jednostavno cene i vrednuju klasiku. Mm-hmm. Ali dok pre par godina, znači posljednje od 2018. do 2020. smo i mi eksperimentisali, radili razne editorijale gde smo prikazivali mladencima da mogu da se iskažu na taj način i zaista smo imali onda, evo ti mladenci kad smo otišli u Hong Kong, oni su bili u nekom gotik haljini, ona imala na kraju na pravom venčanju, stvarno su izgledali ludilo, ali sada i kada pogledaš celebritije koje se venčavaju, bilo koje, evo Bidenova sad se unuka venčala nedavno, to je ono klasična haljina, klasična frizura i jednostavno to je nešto što ti ljudi vole. Dobro, da, ako to vole, opet ne treba ih ni gurati na drugu stranu. Je li imate omiljenu destinaciju gde ste bili? Pa uglavnom te daleke, evo sad posljednje smo bili Južnoafrička republika, da je bila onako neka dalja destinacija, što ti ostavio ti se kludilo stvarno. To smo pričali da je, koliko je tu bilo zvanica, a koliko smo rekli? 200 zvanica, 220 ljudi koji rade na tom venčanju nešto. Aj, objasni, čuo sam ono pre sat i po priču, skaže mi, ali da čuju ljudi, mnogo je bilo interesantno. Zašto će 200 ljudi koji su tu, da kažemo, osoblje, staf, za 200 gosti, ono, osoba po čoveku? Jako mi je teško to ispričam da ne zvučim pretenciozno. Znaš, da ne zvuči ono kao neki first world problems, da ne bi ljudi to osudili kao neki, ono. Ali jednostavno to su ljudi koji su na nivou nečega gde oni jednostavno žele da sve bude apsolutno u svakom pogledu perfektno. Znači njih ne interesuje, oni nemaju... Ne, njima novac jednostavno ne predstavlja faktor, ne menja im ništa, oni ako mogu da plate da bude još bolje, oni će platiti da bude još bolje i ako može još malo bolje, oni će platiti da bude još malo bolje. Apsolutno ih ne zanima to sad, je li to sad koštalo ovoliko ili onoliko, to je tako. I nažalost mi nismo poznati često u našoj kulturi, našem narodu, nažalost sa takvim slučajevima, ali da, onda kad imaš takve ljude, oni apsolutno žele samo savršeno i u mogućnosti su da angažujem da tu količinu ljudi, da svaka stvar bude, znači da se sva jela unose u istom trenutku u taj prostor gde se večera, da se svakome spusti tanjer u istom trenutku, da svako dobio jelo koje je u skladu sa njihovim, da li alergijskim reakcijama ili načinom ishrane ili čim god, da se tu dosipa naravno uvek u svakom trenutku piće, da je sve, uvek sve, ja kažem, najveći ja im je muka što moraju da odu do WC-a sami. Sve ostalo im je ono, savršeno rešeno. Sa fotografske strane je zanimljivo da smo mi bili kao glavni fotografi. Imali smo još jednu fotografkinju koja je radila samo film fotografiju i bio je još jedan fotograf koji je radio samo kao fotoboot za mladenci i goste i još su bili videografi, još jedan fotograf koji je slikao samo... Što je bilo 10 ljudi samo za ono foto i video. Da, još jedan fotograf koji je slikao što je on je nešto goste slikao. Pošto su oni htjeli da mi budemo
baš fokusirani na njih, onda su tamo platili još jednog fotografa koji će malo više gosti, jer je bilo dosta gostiju i puno protokola koje mi nismo mogli da ispratimo. Mm-hmm. Ovaj. Pa ne, to je bio opet ono razgovor. Mi imamo, ne znam, 200 ljudi, da li biste vi mogli da fotografišete tako da je svako zabeleženo fotografiju? Mi kažemo, vidi, kao timo dvoje, možda, ali ne mogu da garantujem. Mm-hmm. Mi ćemo vjerojatno biti fokusirani na vas i na vaš uži neki krug ljudi tu, mi ćemo moći da isfotografišemo, ali sad bez neke konkretne organizacije i toga da ljudi sad idu i slikaju se pojedinačno svaki portret, ne mogu da garantujem, otko znao će neko da bude negdje zavučeno ćošak, negdje sklonjen, pa ne mogu ja sad da trčim za ljudima i teram ih na fotografiju. Nema problema, onda ćemo mi da angažujemo fotografa koji će samo da slika goste. Pošteno. Milina. Povratak. Na 2013. godinu bukiramo venčanje u Beogradu. Imamo fotografa koji slika samo goste i nas. Obrnuli se ceo krug. Znači ovako ste ceo krug obrnuli i vratili se. To ti je to. Ajde se. Mislim kako stanem. Evo te mi opet isto pravi. Jel ste više fotografi? Ono, 20, jel ste na kraju 28 mm ili u ovom slučaju 70 mm? Jel idete u masu ili više volite ono da se zaštikate sa strane da pecate neke momente? Ja radim 28-35, ja ovo dalje, ja ovo nisam, ne, ovo mi je zarđalo, ovo dalje. Znaš ko ide lagano, onda ovdje već ono, fabrički nema, kako. Tu je folija već. Ja sam pre bila 35, mi je bilo ono, baš sam volala slikam s tim, sad sam na 50-ki tu. Ja više volim da sam malo sa strane i da hvatam neki moment koji je ovaj, koji se dešava da nisam ja uključena toliko od njega. A 70 ne koristi se? Baš redko. Nemate ono voliti da pecite momenta. Nešto ružno, ta 70-ka mi je tako neka ružna ova... Ružna žižna deljina, ne znam zašto. Baš mi nešto bez veze fotka. To mi nekako nema mi nikakav karakter. Ne znam zašto. Ne znam. Mnogo usko, ali nije previš usko. Ne znam, ja izumom bio objektiv. Mi nikad, to sam baš pisao u našem newsletteru, nikad ne stavim na oko objektiv pa zoomiram šta mi odgovara. Nego izaberem žižnu deljinu i koristim ga kao prime. Aha. I to oboje radimo. Izaberem 28 i slikam kao 28. Prvo zato što stvarno bolje kadriraš. Stvarno se prime-ovima bolje kadrira. Kada već koristimo zoom objektiv, moramo ga koristimo kao prime. A na 28, 35, 50 ponekad, ovo 70, to mi nešto bez veze, to mi nešto ni tamo ni vamo, ne znam zašto, ne uopšte mi ne izgleda ta fotka lepo. Bilo mi interesantno, mi kad smo kupili taj objektiv, pa ima lok na njemu da zaključaš, i mi smo mislili da možeš da ga zaključaš onda na 50, na 35, na 30, mi kao se oduševili, kao ne, to nije za to. U torbi, ne, u stvari bi to bilo najbolje. To je bilo super, da. Ja nikad nisam hteo da uzimam zoomove, te, nijem ti pardon, 16-35 za taj neki široki spektar, nikad nisam hteo da uzem to nešto od širokog ka uskom. Tvrdim da zoom pravi fotograf ono glupljeg, da tako kažem, pa, se niko ne uvredi ako se tako sigurno koristi. Da. To što imao sam priliku jednu da sam išao neko putovanje, isto radno, da sam nosio, ja sam zatekao sebe da ne razmišljam. Mm. Ja gde sam stao, tu sam izadio, cup, cup, tapapapap, i gotovo. Bukvalno sam prestao razmišljam, kao s prime-ovima, šetaj, vato. Napred, nazad, traži kadar, čučni. 8 godina radili s prime-ovima, 9. I onda smo, način rada nam je takav da, mislim da je to put odličan za fotografe, da krenu sa prime-om i da onda kada stvarno, mislim, evo, 8 godina se profesionalno smo se bavili ovaj fotografijom, da smo samo koristili prime-ove, kad stvarno si siguran u sebe, da kada uzmeš taj zoom nećeš krenuti da ono, praviš gluposti i da te mrzi, da priđeš, da se odalješ slično, da je onda vreme da uzmeš prime. A mnogi krenu obrnuto, jer je prime, ovaj zoom ti dolazi. Da uzmeš zoom. Mnogi krenu obrnuto, jer kao kad kupiš kit objektiv, ti uglavnom neki zoom objektiv i onda kasnije prelazi na prime-ove. Ali mislim da svako za početak treba da uzme... Uzme 50-1.8 i najjeftinija, najbolja za te absolutno pare. Najbolji objektiv za početak. Znaš, kad smo radili video, pošto smo dugo radili i video i fotografiju, ja sam snimao video isključio, imao sam jedan set fotoaparat i 50-ka na njemu i to je sve. I celo venčanje sve kompletno sam uvijek snimao samo s 50-kom tom. Bez problema. I to je izgledalo predivno. Zato što ne odeberem, kad hoću da prikažem prostor, ne odeberem 24-ku i snimim ceo prostor odjednom, nego ga snimim iz segmenata i onda pravim priču od toga. Odalješ, približiš, pa... Da, da. A natjera te da razmišljaš, znaš. Upravo da to, ono, zoom ti isključi to ako hoćeš tako da, mislim, da se isključi ti razmišljanje. Da se vratimo se na edit, na kratko. Kolike rokove dajete? Ako ste danas isfutkali venčanje, kad se to šalje? 2 mjeseca. Da, ne gledam tebe uopšte. Ti sutkaš i završiš. 2 mjeseca nam je rok isporuke. Mm-hmm. Uvek, znači, nema šanse da će doći kasnije, to ne dolazi u obzir. Uvek se trudimo da dođe bar 2 nedelje ranije, ali sad sa jajem nam je cilj da smanjimo to na, ne znam, 3 nedelje. I da to garantujete klijentima ili... Da, to nam je cilj. Mm-hmm. Voleli bismo, zato što, mislim, promeni... Ne, cilj je da dostavimo
sljedeće nedjelje vjenčanje. Dobro, to je cilj. To je možda krajnji neki. Krajnji cilj, da. Sad je, ajde da krenemo prvo na 3 nedjelje. Pa mislim, budimo realni, živimo u svijetu, više niko neće da čeka da stignu slike s vjenčanja. Kad je, evo, znači, dešavalo nam se da se završi vjenčanje, mladenci su hype, sad hoće da objave sve to, svi su ih tagovali na Instagram, oni su već podelili sve te fotografije i sad on čeka 2 mjeseca da ponovo smara ljude na Instagramu svojim vjenčanjem. Da, 2 mjeseca to već nije aktualno, to je već prošla priča. To je ono, tako da, kod nas postoji mogućnost da mladenci plate prioritizovanu obradu, i onda mi možemo da stavimo da budu ono prvi u redu za obradu, ali voljeli bismo da svima, mislim i zbog nas, meni bi bilo lakše da ja znam da sam nedelju dana kasnije završila ili 3 nedelje štiklirali, svim, čao, idemo dalje. Da. Jeste razmišljali možda o angažovanju dodatne neke osobe, pogotovo ako sad imate AI koji već stilski će da odradi isto kao ono i vi? Angažovana je već. Ali jesu? Pa to, onboardujemo. Mislim, da, sada treba u studiju da nam u utorak nam dolazi momak jedan koji će pokušati sa nama da radi i mislim da će to biti super. To nam je samo bila, isto barijera, nismo mogli da nađemo u Somboru nikog ko bi to mogao da radi, a nekako nam je bilo to da šaljemo, pa na neko brađe jako usporava to i opet bismo produžili, opet bismo samo umjesto da se bavimo obradom, bavili se dodatno nekom komunikacijom s tom osobom. I sad smo, uvijek smo htjeli da imamo neki desk u svom studiju, gdje će ta neka osoba da sedi radi to, i onda mi dođemo i ono, pogledaš mu preko ramena, e, ovo malo, i ideš dalje. Mm. I, znaš, peglaš svojim putima, jer opet cilj je da uštediš vreme, ne da promijeniš samo čime ćeš se baviti. Znači, uspeli ste sad. Zalazite. Uspećemo, činim li da, ako Bog da. Krenuli ste i u taj proces. Da. Klijentima, jel svim, vidio sam onu sliku, ovu knjigu Reflections, foto album, fotobook, jel to dajete svim klijentima ili to opcijono uz pakete? To kupuju posebno klijenti. I mislim da ne treba niko da daje book uz paket, jer jednostavno to je upsell možda jedini koji mi kao fotografi imamo, tako da svako treba to da se potrudi da može da naplati. To je moj omiljeni proizvod Danilo i Sharon studija. Ja sam se borila da to opstane i da Danilo ne voli proizvodnju, njemu je sve to ono, pakao. A dostava, pa pukne, pa ne znam, pa ono, baš mi je to bilo stresno. Ali, da, tako da, da, većina klijenata uzima taj book, mislim, većina stvarno uzme. Izgleda... Da, izgleda svetski, baš stvarno dobro. Samo da stoji u prostoriji kao wow, i kogod uđe pita šta je to ono u plastičnoj kutiji, nije uopšte nešto što izgleda kao bilo koja knjiga. Tako da... Ani kao wedding book. Ani kao wedding book, tako je. Naravno, mislim, mi imamo, to je zanimljivo, mnogi ne znam, imamo i našu knjigu. Znači, taj Reflections photobook, to ćemo tek sada iskomuniciramo kako treba, jer smo napravili našu knjigu kao portfolio, koju može da kupi svako ko je ljubitelj našeg rada. Mm-hmm. Istu tu knjigu dobija, koja može da mu stoji kod kuće. Mogu da je kupe mladenci koji... kojima smo mi fotografisali vjenčanje, a može da kupi neko kome mi nismo fotografisali vjenčanje, a žele da ima tu knjigu, pošalje nama fotografije i onda u studiju se pravi book sa tim fotografijama. Znači, radite i uslužno. Da. Samo kreditujemo fotografa koji je bio fotopiše fotografi by i tako dalje, a izrada sam proizvod je naš. Da. Zanimljivo. Da. Kako ste odlučili baš da uvedete i to? Pa zato što smo dobili upite. Mm-hmm. Jer kao zanimljiva je knjiga, nema tako nešto na tržištu da se nađe. Ali što da ne? Mislim, realno što da ne? Super je proizvod, zašto ograničiti to da ne mogu ljudi neki da imaju? Ako nama to može, ako mi to možemo da setupujemo, da to je neki proizvod koji se nama proti, to ti je merch. Da, to je merch. Samo custom. No. Sad ovako pred kraj bi volao, sam baš tempirao pitanje, kako je biti u biznisu i u braku? Odnosno u braku i u biznisu, ajde. Da stavimo brak na prvo mjesto. Ne znamo kako je drugačije. Isto. Jel ne znate za drugačije? Isto je biti u biznisu i u braku i u biznisu. Da, nema tu, kod nas, ne znam kako da opišem to, nema podele ta dva. Mislim, mi pričamo i o poslu i o privatnim stvarima, to se samo meša, kroz dan ide ono, pričamo malo jednom po drugom, ali nema granice između ta dva. Dobro, podelili smo, ne radimo više od kuće. To studio smo napravili, to je kao ofis neki pre, ne znam, početkom godine. To nam je bilo ogromna promjena na bolje, s kvalitetom života, da bar nemamo taj osjećaj da li sad mi treba da radimo ili ne treba da radimo i da li smo sad mi, znaš, to kod kuće nikad ne znaš. Nekako ceo dan mi se ne radi ništa, a ceo dan imam osjećaj da treba sve da radim, a onda ako sam radio ceo dan, onda se kritikujem što sam ceo dan proveo radići, a ako nisam radio, onda se kritikujem što nisam radio, znaš, samo ista priča.
onda smo napravili ovaj, taj ofis i to nam je stvarno napravilo super priču, ali mi nekako živimo ovaj naš posao, znaš, nije nam, mislim, kao posao nam je, ali u isto vremenu nam je, no, život je sastavni do života i nekako tema i osjetimo mi koliko mi napredujemo u poslu kroz unapređenje u životu i koliko napredujemo u životu opet kroz neke unapređenje u poslu. Tako da, ali cilj je možda ego, da nikad ne preovladava ego, nego da smo otvoreni za komunikaciju i da u svakom segmentu, to je da li je pitanje posla ili braka, da želimo oboje, da uvijek krenemo sa pretpostavkom, što kaže Danilo, da želimo jedno drugom najbolje. Uh-huh. I onda sve može da dođe do rješenja. Kako ste uspjeli sa dvoje dece, roditelji sa dvoje male dece, kako uspijete toliko da putujete? Na kako ste to izmenadžovali? Gdje je tajna toga? Bezgranična pomoć porodice naše. Naš, mame, mislim njihove babe, da, tetke, svi su nas uključili, baš nam mnogo, mnogo pomažu oko toga. Sombor je mali grad i onda to nije toliko jako teško iskombinovati i organizovati. Tu smo, to je jedan od najvećih razloga zašto i živimo tamo, a ovaj, u isto vrijeme i klincima je to super da odrastaju, da ne odrastaju samo sa nama. Mislim da je to je neka druga tema, ali mislim da je važno deci da odrastaju sa više ljudi, a ne samo sa mamom i tatom, mm-hmm, ili samo sa mamom, nego da malo vide, znaš, mogu da istraže malo, da im se prošire vidici. Tako da je onako spojeno i lepo i korisno. Jeste nekad vodili možda da povedete, ne znam, i decu na neko putovanje pa da ostanete na nekoj lokaciji duže posle posla? Naravno. Pošto mi nikad ne samo decu, Janu. Pa i Janu ste vodili. Mi nikad ne putujemo, osim ako ne radimo. To je ono, uglavnom nas posao vodi na putovanja. I sa prvim i sa drugim detetom u prvi godinu dana su išli svuda sa nama, jer sam dojila i onda smo bukvalno ono, na venčanju bude moja mama ili Danilova mama i ja trčim, pravim pauzu da dojim pa se vraćam. Posle toga, ako vidimo da je neka lokacija interesantna i da možemo da spojimo porodično putovanje, napravimo tako nešto. Tako da uvek je, ima neka prilika da idemo svi zajedno. Dobro, bravo. Znači, uspjeli ste sve ono, od kad su bili bebe pa do sada i svi. Da. Šta je možda dalje na samom biznis planu? Rekli ste, već pomenuli ste, izbacili ste kurs o flash fotografiji masterclass. Kako to sad ide i šta su možda neki dalje planovi? Pa generalno nam je plan da kroz neki par godina narednih se iz sveta fotografa, venčanja, zapravo negde napravimo neku tranziciju u svet edukatora. Po pitanju, naročito po pitanju wedding fotografije biznisa, generalno wedding fotografije. Evo, počeli smo, izbacili smo sad taj prvi kurs o flash fotografiji. To je nekako bilo najaktualnije. Mi smo mislili da ćemo našto drugo da izbacimo. Mi smo mislili da ćemo napravimo kurs o neki naš masterclass o svemu i to je to. Međutim, kako smo išli pričali po tim konferencijama, tako smo sve više vidjeli da ljudi u stvari hoće da čuju nešto praktično, nešto konkretno. I onda smo i mi shvatili da možda nije loše to da napravimo kurs o nečemu što je jako merljivo. Da ti možeš vrlo jasno da vidiš rezultat pre kursa, rezultat posle kursa i da ti znaš da li tebi taj kurs imao smisla, da si kupio ili ne. Flash, idealno. Napravili smo taj kurs, super, mi se otišle. Prodaje su oni dalje, otvorene prodaje, ali u tom, da kažem, toj pretprodaji 250 i nešto ljudi se već prijavilo. Vidim, tamo imamo Facebook grupu, ljudi kače, ludilo su promjene, šta su ljudi napravili. Stvarno, znaš, kad smo preponavio, sinu se napisao ljudi, samo da vam kažem, preponosim se na vas, šta ste, kako ste uspeli to da savladate i da prepoznate, jer negdje nam je cilj bio da napravimo taj flash kurs kao nešto što ćeš ti da uključiš u sred sezone, jer je izašao u sred sezone, na nekom putu do negde ili da ćeš ono izdvojiti, ne treba dugo, traje sat i po vremena samo, i da ćeš ti bukvalno posle sat i po vremena moći da praviš fotografije, ali doslovno da repliciraš ono što mi radimo s flashom. I dodam, podignem. I nula, svoj, tajni, nula, bilo čega, stvarno smo sve što znamo o flashu, sve smo tamo dali. Radimo sad update tog kursa, dodatne neke ćemo ubaciti još stvari koje smo dobili kao sugestije od ljudi koji su ga uzeli, tako da tražili su da nas ocene, neke ocene, 470, nešto recimo. Skupili smo sve ocene i kao ubacili u ChatGPT i rekli mu da nam napravi prosek ocena i prosečan komentar koji smo dobijali, pošto mislim da isto to nismo pričali koliko nam je važan taj review koji dobijamo od bilo koga. I mi mladincima tražimo da nam ostave review i tražimo evo sada studentima ili kako
đacima, kako se kaže. polaznicima kursa, da nam ostave review, to je ono najvrednije što možeš da dobiješ kad si završio posao. Da zaista čuješ ko šta misli o tvom poslu i o tome što si mu dao, i onda nam je ChatGPT ispisao kao overview tih reviewova, i to smo slali kao newsletter bili, da ljudi vide kao šta... Ali iskreno, stvarno, bez ono pumpanja, jer mi nijedan taj review nismo koristili do sad za neko pumpanje prodaje. Kao, gledaj, šta ste ljudi rekli, rekli su five star. Slali polaznicima. Ma da, bukvalno smo ne uzeli... Ne samo polaznicima, nego svima koji su na našem newsletteru prijavljeni. Aha, uzeli smo, možemo da ostavimo ispod link za naravno, newsletter, naravno. Da nemamo, moramo da napravimo stranicu. Napravimo stranicu za newsletter, da se ljudi prijave, da smo sad menjali sajt, pa sve nešto ostavimo s te stranice. Ali, point u stvari, nismo uzeli reviewe da bismo to ostavljali kao five star review i prodavali kurs dalje od toga, nego stvarno da mi naučimo šta mi možemo da uradimo bolje, jer nam je stvarno cilj da ne napravimo ono jedan kurs i prodamo i odemo dalje, nego da stvarno do onako potpuno prebacimo sebe u taj edukativni domen i da počnemo da delimo znanje. Stvarno smo stekli gomilu znanja i voljeli bismo nekako da možemo drugima da pomognemo kroz te kurseve. To je neki cilj, kraj neki, da kažem, veliki kurs u wedding fotografiji? Pa, iskreno ne. Ideja je zapravo da pravimo kurseve, tako da svako može da sebi dopuni znanje o onome što mu treba. Aha, opet, živimo u moderno vreme, živimo u vreme kada neko, ne znam koliko ljudi želi da gleda kurs u 20 sati. Ali ako ti možeš da napraviš 20 kurseva po sat, sat i po dva, i da svako može da uzme sebi ono što mu treba, ili ako kasnije uzme neki bundle, idealno. Znači, može da kroz to uči, da se napređuje, mislim, da podiže svoj posao na viši nivo. I tako da, evo, sad ovo je kurs Flash, sljedeće je editing, posle toga ide verovatno neke više biznis kurse, jer je to malo abstraktnije i moramo da stvorimo poverenje među ljudima, da ljudi razumiju da stvarno to što im dajemo je vredna informacija, da mogu da ići dalje. A ne bih da obećam, ali verovatno i podcast otvaramo u skorije vreme, tako da eto. Dobro, sad ste se javno obavezali za podcast, pomenuli ste ga, tako da molim lepo. A koja je ideja? Čete kažete samo ideju ili ćete držite... Ma ne, nije tajna. Pa mislim, ideja nam je i sa podcastom, u stvari, nama je cilj da taj podcast neće mi dovoditi tu goste, jer planiramo da snimamo podcast u Somboru i planiramo da ga snimamo na engleskom jeziku. Više nam je ideja da taj podcast zapravo bude neka nedeljna. Pa da delimo jednostavno svake nedelje neki besplatan sadržaj, neku temu da obradimo. Baš je upravo sad što si rekao na temu od toga šta obući na venčanje, do toga kako mi rešavamo logistiku, da dođemo do tih venčanja, kako fotografišemo, koju opremu smo zbog čega izabrali, sve nešto što može da bude onako interesantna tema, a da nije kurs. Nego da može to da će biti besplatno onako na javno, besplatno, na YouTube. Da ljudi mogu da čuju, da dobiju informacije, da mogu da koriste te informacije i onda... informacije iz kurseva koji bi bili onako malo preciznije i detaljnije orijentisane na neke rešenja konkretnih problema za fotografovanje. Mislim da će to biti onako jedna jako lepa... Cilj nam je u stvari da negde razvijemo taj jedan jako jednu lepu zajednicu fotografa koji će tu i deliti među sobom znanje i učiti od nas i zapravo da... slogan nam je no artists should starve. Znači, ne želimo da omogućimo drugim fotografima da otvore oči i da postignu mnogo više nego što smo mi postigli kao fotografi, jer stvarno mislim da je to mnogo više fotografa može da uradi samo sa pravim informacijama. Prelepo. I imajući to u vidu, ko je glavni onda savjet za sve fotografe koji hoće da kažem da napreduju u ovoj industriji? Prijavite se na newsletter. Link ispod. Najveći savjet, pa meni uvek ono da budeš otvoren da učiš. Mislim da je to nama najveća vrlina i nešto što nikad nismo prestali, i dalje učimo i dalje imamo tu želju da napredujemo svakog dana. Ajde Danilo, baci se dok mislim da sledeće. Da prihvatiš da nemaš pojma i da je to skroz okej. Mislim da je to je preduslov da onda želiš i da učiš, da shvatiš da je skroz okej da nemaš pojma i da uđeš u svaki razgovor i svaki YouTube video i svaku informaciju sa predumišljenjem da ti ne znaš ništa o tome. Kad pogledaš, onda razmisli da li znaš ili ne znaš. To nam je jedna od najvažnijih stvari, da nemaš taj tvrd stav prema tome ja znam, vi ne znate i tako dalje. Jer mislim da je to najveća, tu staje sve. Ti od talje od toga ne možeš da se pomeriš. Znaš. Tako da, moj drugi savjet, da razumeš da biti fotograf u današnje vreme iziskuje da budeš kreativni preduzetnik, a ne fotograf, da razumeš da moraš da savladaš mnogo, mnogo više od same fotografije. Fotografija je uslov da uđeš u ovu igricu, tvoj proizvod, nešto s čim počinješ, ali kao što
kuvar ne može da kuva u svojoj kući i očekuje da mu dođu gosti, nego mora da otvori restoran, zaposli konobare i zna kako se bavi tim poslom. Tako i mi moramo svi da znamo da ne možemo samo da se bavimo usavršavanjem svog proizvoda i da ne moramo kompletno onaj drugi aspekt, a to je biznis. I mislim da je ono za, ne znam, za fotografsku zajednicu u Srbiji savet da ne slušaju fotografe oko sebe, jer trebaš da se zapitaš. Ne, zapitaj se da li je ta osoba sa kojom deliš svoje mišljenje, koja tebi prenosi svoja iskustva, osoba gde ti želiš da budeš. Da li je njegova pozicija u svetu poslovanja tamo gde ti želiš da budeš. Ako nije, ne trebaš da slušaš tu osobu. Mislim da mnogo, da se fotografi u Srbiji mnogo ograničavaju, to jest jedni drugi ograničavaju svojim iskustvima i onim što su doživjeli. Brate, ono, imaš YouTube, kao gledaj šta drugi rade. Nemoj uopšte da slušaš fotografe, pre svega, nego ono, ima toliko ljudi koji pričaju fenomenalne stvari od kojih možeš da pokupiš neke ideje nove i da zaista je sve moguće, samo ako ti dovoljno veruješ u to, a vrlo lako će se desiti da ti ne veruješ to ako ljudi oko tebe ne veruju to. Tako da to je baš važno. Kako ste ovo lepo poentirali, hoću morati izvučem kao poseban ono, tematski video na YouTube-u. Za kraj imam jedan segment, za kraj ili se zove. Dobro. Morate brzo da izaberete ili jednu ili drugu opciju i idemo. Kako ćemo? Prvo ona? Može. Pa ja, na svako. Da, ima i prednost. Ne, nego jedno ja, jedno, to jest jedno ona, jedno ja, tako? Može. Ili svako. Ne, svako odgovara. Aha. A, za svako za pitanje? Sad. Ok, tako je, ok. Pa sad možda. A pa ja onda imam više vremena da razmišljam. Pa. Brzo je. Može? Canon ili Nikon? Canon. Canon. Prime ili Zoom? Zoom. Zoom. RAV ili RAV plus JPEG? RAV. RAV. Svijedno mi je. Ovo možda backup. DSLR ili mirrorless? Mirrorless. mirrorless. Windows ili Mac? Mac. Blitz ili prirodno? Prirodno. Blitz. Spontani trenuci ili možda neki pozirani portreti? Pozirani portreti. Šta ti pozirani portreti? Sad mi se više sviđa. Kolor ili crno-belo? Uf, kolor. Kolor. Kolor? Mm. Nisam ovo očekivao, dobro. Fotke možda nekih lokacija ili detalja na venčanju? Nisam razumela pitanje. Detalje. Sve na venčanju, ali znači više detalje nego samo lokacija. Lokacija i... Šta se rekli, detalje? Detalje ili emocije? Detalje. Oba. Detalje, oba. I za kraj, velika ili mala venčanja? Velika. Hvala vam puno što ste bili gosti. Hvala tebi. Hvala tebi. Bilo nam je uživanje. Sada smo uživali. A vama, dragi gledalci i slušalci, hvala što ste ostali sa nama do samo kraja još jedne epizode Halogenit podcasta. Nadam se da vam je ova epizoda bila, onako kažem, zanimljiva i korisna i siguran sam da ste od Danila i Sharon čuli mnogi stvari koje će vas natjerati možda na neko razmišljanje i na poboljšanje svog samog pristupa i rada, pogotovo što je sezona venčanja i dalje u toku, pa možete odmah da se bacite u akciju i primijenite možda neke savete koje ste čuli. Obavezno se subscribeujte, zapratite nas na svim društvenim mrežama i obavezno ostavite komentare ispod. Šta vam se to svidjelo, da li imate možda neke savete, kritike ili čak možda predloge za nove goste. Vidimo se za 2 nedelje.